U današnjoj epizodi pojačala moj gost je Mićko Ljubičić. Pričali smo o gotovo 40 godina njegove karijere i o tome kako kada ne možeš da se odlučiš čime baš tačno hoćeš da se baviš, ali znaš da voliš mnoge stvari, možda možeš da se opredeliš i za to da ceo život radiš te stvari koje voliš. Vidjet ćete kako je to sve izgledalo kroz 80. 90. 2000. pa do danas, kroz sve neke ključne projekte koje je tokom života radio i naravno kroz ono što se provlači gotovo svo vreme njegovog stvaralaštva, to je ta potreba da se izrazi kroz različite formate i različite medije. Uživajte. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super. Japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki jednost koji želite. Hvala vam unapred na tom. 140 i neku epizodu kasnije mogu da kažem da imam neverovatnu čast, privilegiju i zadovoljstvo da ugostim čoveka koji me oduševljavao od trenutka kada sam se prvi put zainteresovao za medije, marketing i sve ostalo, koji je jedan od onih koji su me motivisali da krenem tim putem i da pronađem sebe negde u toj komunikaciji, iako mi nikad nije išlo od ruke. Imao sam dosta dobru motivaciju i dosta dobre učitelje, iako oni to nisu znali. Mićko, dobrodošao. Bolje našo, hvala na lepom uvodu. Kao i hvala na ovaj šansi što si mi dao kao klinac da ti bude motivacija. Pa znaš šta, znaš, sećaš se kakvo je to vreme bilo i svaka prilika da te neko nasmeje, a vi ste to radili kroz mnoge formate, mislim, meni su i dalje najomiljeniji bili formati reklama koje ste radili, koje su bile genijalne. Znaš ono, u nekom užasno sivom, mračnom, crnom vremenu, s vremena na vreme se pojavi negde nekakva iskrica nečega zabavnog i interesantnog, onda su se pojavile i knjige, ja sam ono čekao u redu da kupim Nacionalni park Srbija, znao sam ga na pamet, kao i verovatno svi klinci negde te generacije, tako da stvarno je velika privilegija što si danas ovde i što si mi gost. Kao i sa svim mojim gostima, moram da ti postavim isto pitanje na početku, jer prosto sve kreće odatle, a to je naše čuveno mančmelo pitanje, šta si teo da budeš kad porasteš? Pa, mislim da se prvi deo odgovora neće mnogo razlikovati od, pretpostavljam, odgovora i drugih tvojih, nekih tvojih gostiju, a to je vatrogasac, policajac, slične te neke uniformisane delatnosti, znači, koje se baziraju na nekoj akciji, jel? Obično dobročinoj akciji, jel? Nešto nekog spasava i tako dalje, tako dalje. Ali ja sam, pored toga, imao jednu strašno jaku potrebu da budem Indijanac. I kad smo sigrali kauboja Indije, kako se to nekad zvalo, kauboja Indijanaca, ja sam uvijek bio Indijanac. Nešto sam želao da... I posle sam razmišljao otkud to, i mislim da znam odgovor, ta potreba za slobodom, znaš, prostranstva, širina, jahanje svog ponija, svoju skvo na konja ili pored sebe u vigvamu, nomadi, putovanja, priroda, sve je to nešto što čini mi se moju ličnost, a što sam ja tad, nisam znao da...
prevedem u nešto drugo, neko drugo zanimanje, pa sam se eto bavio time da budem Indijanac. I dan danas sam u stvari veliki zagovornik slobode po svakom kriterijumu. Ne slobode na račun tuđe slobode, samo ne na taj način račun, ali na račun svih mogućih zatvaranja. Znači, ja imam jednu vrstu klaustrofobije. Znači, ja imam fobiju od toga da imam ograničenja. Po bilo kom osnovu. Znači, ne prostor, nego i vreme i... Znaš, moji rokovi kad radim neke poslove su uvek vrlo fleksibilni, ja to naglasim ljudima i kažem, kad kažem fleksibilni, znači duži, jel? I to je verovatno ta Indijanac u meni. E sad kasnije kad sam malo odrastao, onda sam se uozbiljio, shvatio da život nije to i onda od tog trenutka sam želeo da postanem Zoro osvetnik. I evo do dana današnjeg želim da budem Zoro. Kako je izgledalo u periodu negde osnovne srednje škole? Šta su bila neke interesovanja koje su te... Kako si bio đak? Kako si se ponašao? Bio sam ovako, evo ti. Bio sam najčešće odličan, pomalo u jednom trenutku kad je krenuo pubertet, sam podbacio pa bio neki vrlo dobar. Ali dobar sam ja đak bio, iako nisam mnogo učio. Hvatao sam dosta na obaveštenost, inteligenciju i na to što su me interesovali mnogi stvari od malih nogu, pa sam čitao puno enciklopedije. U to vreme nije bilo Google-a, pa si sam sve morao da se obavestiš čitajući Prosvetinu, Larusovu ili slične enciklopedije. Za Britaniku se nije imalo, jel? Dakle, sve me to zanimalo i mnogo od toga što me zanimalo nije potpadalo po školski program. Ono što jeste potpadalo po školski program, tome nisam davao mnogo vremena da bi učio i ponavljao, ali sam, kažem, umeo da pronađem suštinu, čini mi se i kao klinac, i da kažem to što treba za početku nastavniku, kasnije profesoru, govorim i o osnovnoj i o srednjoj školi. Nisam sedeo mnogo nad tom knjigom, nego sam hvatao ono što je važno, a pravi nastavnici i pravi profesori su u to vreme poštovali kad dete izvuče ono što jeste važno. Jer su bili pravi pedagozi. A ne one, nisu favorizovali one koji biflaju. Pa čak i kad dobiju petice i kad su Vukovci, to nije se mnogo računalo na te. Znalo se da će kroz život proći na, gde god mogu na to biflanje. Ja sam želeo da kroz život ne prolazim na učenje na pamet i na biflanje, nego da to bude izvlačenje nekih logičkih, racionalnih zaključaka, uvek pomešanih sa onim emocionalnim, ako je moguće, jel? U periodu odrastanja i učenja. I samim tim, drugi deo odgovora na tvoje pitanje, šta me sve interesovalo, svašta me interesovalo. I to je jedno vreme meni izgledalo kao prokletstvo. Bukvalno do neke vojske, do 18. 19. godine, ja sam mislio da je u stvari prokletstvo kada te previše toga interesuje. Jer, znaš, osjećaš se kao onaj Buridanov magarac, ali ne koji je umro od gladi između dva stoga sena, što nije mogao da se opredeli da li s levog ili s desnog, nego imam šest stogova sena, ja ne znam odakle da jedem i bojim se ostaću gladan. Interesovalo me režija, gluma, pevanje, svirka, pisanje, poezija, interesovala me imitacija, odnosno zasmejavanje drugih. I sve ovo što sam ti rekao, sam ja i radio tad. Na malom svom nivou, jel tako, klinca koji je to mogao da radi u sobi, sa svojim drugovima, u školi i tako dalje. I zasmejavao drugare za vreme časova, pa me nastavnici i profesori nisu videli da se smejem, a videli se smeju ovi okolo i onda kažu, što ne ostavite tog dečka da uči i da prati nastavu, ajde više. Znaš, ja ispadu, ono, okej, a oni ispadu, problematično se smeju. Pa, dakle, pokazivali su se neki koreni i glume i pisanja i imitacije i muzike. Ja sam od 6. 7. godine u stvari u muzičkoj škole, sam završio nižu muzičku školu, svirao violinu, svirao klavir,
kasnije naučio sam gitaru. Hoću kažem, meni je muzika recimo mnogo više u životu predstavljala nego što i predstavlja dan danas, nego što ljudi to znaju. Ali okej, nisam gurao tu liniju, jer nisam želeo recimo da budem reproduktivni muzičar. Nisam želeo da nastavim srednje školovanje i akademiju, zato što bih svirao tuđe, božanstvene, lepe, ali tuđe tuđa dela autorska, koja ja volim da slušam, ali ne volim po svaku cenu da sviram, a kamoli ne volim da toliko vežbam i da se time zarobim, vraćamo se na klaustrofobiju. Dakle, nego sam uvek teo autorski, da sam pravim to, da sam smišljam priče, da sam smišljam pesme, da pišem. Znači, jedan autorstvo me je proganjalo kao potreba od malih nogu, zaista, i neka potreba za originalnošću. I dan danas imam potrebu da budem originalan. Užasavam se toga da kopiram nečiji rad, bilo namerno ili slučajno. Naravno, kod slučajnog ne možeš da znaš da li si to uradio. A od onog namernog se klonim kao đavo od krsta. A kada prvi put dobijaš priliku da izađeš izvan okvira tog nekog neposrednog kruga svojih prijatelja, drugara, svog okruženja i kako je to izgledalo? Iz neposrednog kruga. Pa svi ti nastupi sa... U stvari nije se ukazala prilika za tako nešto zaista pre vojske, kada sam uzeo učešće u nekim tako recitalima, i tako da ih nazovem, nekim drugar jedan bosanac i ja smo pravili neke pesme koje se tiču vojničkog života, kao kad bi se danas bavio ovim čime sam se bavio u Plježu, tako smo se bavili nečim on i ja o vojsi. Znači, imitirali starešine, pričali o vojničkom životu i samim tim dozvoljavali da se identifikuju vojnici. To su bili neki prvi nastupi koji su me izdvojili iz jedne sivo-maslinaste sredine u kojoj sam se našao. Dakle, onako, prvi mali nastup. Jer teško se izdvojiti kad si uniformisan, onako kao što si u vojsci uniformisan, i tu se ne vidi ni ko je iz sela, ko je iz grada, ko je intelektualac, odnosno ko pretenduje da bude intelektualac, ko nije pismen i sve ostalo. I uglavnom se profilišu samo prema tome ko je čovek, a ko nije. I ko je više čovek, a ko manje. Posle toga ona je naišlo jedno isticanje negativno na pravnom fakultetu, jer sam ja po nekom čudnom defaultu otišao studiram prava. Jes moj otac studirao prava, ali nisam zbog toga otišao. Da sam njega pitao, otišao bi na medicinu. Ali nešto mi se učinilo da čovek koji je sa dobrim uspehom, odličnim uspehom završio je gimnaziju i ovaj prethodno osnovno školovanje, da ima širinu koju ja ne znam koji bi mi je drugi fakultet u tom trenutku ponudio, a da se moglo na njega upisati bez prijemnog ispita, jer ja sam na prava upisan bez prijemnog ispita, zahvaljujući uspehu iz srednje škole. To je bila na izgled moja prva velika greška, jer sam odabrao verovatno jedini put u životu da radim nešto što ne volim. A ne znajući čak ni šta je to, ali znajući da ne volim, jer nisam ga ja ni mrzeo, nisam ni znao o čemu se radi. E, prvo isticanje od sredine je bilo što sam ja jako loše prolazio na tom fakultetu. Ja sam imao šestice, ja sam se provlačio kroz njega i ja sam počeo da stičem utisak da sam ja glup u stvari. Jer ja ne mogu da popamtim ono što se tamo priča. Naravno, prenebregavao sam činjenicu da ja pročitam knjigu jednom. I da to malo nije dovoljno. Da bi sve znao, jel? Naravno sam na drugoj godini. Prvu sam nekako prošao glat sa šestnicama, ali druga, kad se pojavlja ovakve knjige na pravima, e, boga mi, to ne da nije dovoljno čitati jednom, nego mora nešto ozbiljno se preduzme. A ja tu vrstu radnih navika, to čitanje, biflanje, gradiva, nisam poneo ni iz gimnazije, rekoh malo pre. Išao sam više na neko šire znanje, šire interesovanja, a bili su takvi predmeti istorije, sociologije, ovo ono. Međutim, kad ti dođeš na prava gde se
predmet zove porodično pravo ili da se zove građansko pravo i stvarno pravo, pa to ne možeš da improvizuješ, pomogu. Možeš da proučitaš, da naučiš, da usvojiš, da shvatiš. Tu je bio prvi problem, tu sam počeo sa ističem u negativnom smislu, po mom mišljenju, i rekao, a ja sam izgleda glup. Dobro, okej, da vidimo šta ćemo. E onda se poklopilo da odlazak na pravnim nije baš bio bez osnova, jer je taj moj drugar, Saša Kovačević, tadašnji urednik Indeksovog radio pozorišta, takođe bio na pravnom. I onda on mene video na hodniku između dva predavanja kako ja okupljam, kako se okupila neka grupica studenta, studentkinja koji su se smejali nečemu ili nekome. I onda se ja shvatio, on shvatio da u stvari tu treba nešto da vidi. A pošto je imao taj malo izoštren kriterijum za nastup glumu, već ono što se radilo već tad u Indeksom radio pozorištu, došao u nekim prapočecima, pozvao me posle toga i rekao, kaže, aj dođi bre u subotu, znaš šta ja radim, ja sam tamo u Indeksom radio pozorištu, znaš šta je? A rekao, znam, slušam ponekad povremeno, dobro se vi zezate. Aj dođi, kaže. Ja odem i evo, ovaj odnos prema mikrofonu, kad sam prvi put osetio, znao sam da je to. Znaš, to je osjećaj koji do tad nikad nisam imao, nikad nisam imao mikrofon ispred sebe, nikad nisam imao te ljude u kontrolnoj sobi, nikad nisam imao reakciju. Već kroz onaj prozor vidiš prve reakcije kad je nešto šašavo, dobro, blesavo, pravo, kad ima dobru energiju. E, kad sam to osjetio, jednom otrovao sam se. I do dana današnjeg ja nemam slađi osjećaj nego ispred mikrofona. Čak, volim ja i kameru, ali nije mi kamera to što mi je mikrofon. Mikrofon mi je zanimljiviji, zato sam većinu svog stvaralaštva, naročito ovog poslovnog stvaralaštva, sad govorimo jel, o ovom delu 35 godina radio reklame i svega onoga što sam radio u timu talenata, je vezano za to. Ja dan danas ne odustajem od mikrofona i znam da se treba dodatno potruditi da bez slike koju sad imamo, ali koju ja inače nemam tamo kad radim radio reklame, da se bez slike mora dočarati sva emocija, sva drama, sva radnja, sav duh. To je s jedne strane jeftinije, zato što je slika skupa, a s druge strane teže, zato što si uskraćen za važan segment koji se zove vizuelno. I moraš sve glasom. E, mene to nadahnjuje. Imamo i poslovi infostud.com pitanje, a to je šta ti bio prvi posao? Je li ti prvi posao bilo Indeksovo pozorište ili je to pre toga bilo nešto? Ne, to mi je bio prvi posao. A pritom ga nisam doživljavao kao posao. Zato što mi nismo dobili praktično nikakve pare za to. Zato kad ne zarađuješ, onda nije posao, je tako? Pa sam onda shvatio posle prvih mesec dana da mi u stvari dobijamo pare za to. Da je to osnivač univerzitetska konferencija Saveza socijalističke omladine Jugoslavije. To je inače osnivač indeksa 202, a Indeksovo radio pozorište je bilo jedna rubrika, da ga nazovem Indeksa 202. I dakle, taj UKSSO, tako zvani, znači komunistička, jel tako, partijska organizacija, je nama plaćala. Ona je bila osnivač Indeksa 202. Talas Beograda 202 je bio korišćen samo kao emiter. Mi nismo bili vlasništvo Radio Beograda. Nije nas plaćao Radio Beograd, plaća nas i UKSSO. E, UKSSO ne se plaća, otprilike kao bi kad bi nas sad plaćali 10 evra mesečno po čoveku. Ja sam se grdno iznenadio kad su nam to na kraju tog prvog meseca podelili 10 evra, odnosno u to vreme ekvivalent u dinarima. Rekao, šta je ovo? Pa kaže, to su pare, honorar za Indeksovo radio pozorište. Rekao, ovo se i plaća. Dobro. Ja bi ovo radio džabe. Ja bi možda i platio da ovo radim, ali dobro, ako se već plaća, ok. I tu je krenuo moj prvi posao, kao uslovno rečeno, mada ga ja zaista nikad nisam doživljavao u smislu obaveze, kao u smislu more. Ja tu pravim veliku, ja sam vrlo odgovoran po pitanju posla kad nešto doživljam kao posao, ja sam krajnje odgovoran kad prihvatim nešto kao posao. Međutim, kada nešto što jest na neki način posao prihvatiš čistom dušom, punom i radio bi ga iza džabe, onda to ja ne doživljam kao posao. Sve do trenutka dok ne shvatiš da to nosi neku odgovornost
pred društvenu odgovornost, a to smo vrlo brzo shvatili, da nosi društvenu odgovornost, i onda shvatiš da moraš da malte ne pola koraka unazad, da kada čekaj, nije ovo baš samo igra. Nije ovo samo sedenje u sobi i igranje gde mali Mičko ispred zamišljenog mikrofona, zamišljene kamere, režira, glumi, imitira nastavnike u gimnaziji ili čak profesore na fakultetu. Ne, ovo sad sluša jedan auditorijum koji očekuje da nešto odatle dobije. I dobija. I znači postoji odgovornost. Tu počinje taj osjećaj za odgovornost. Ali i dan danas mislim da je pravi posao za svakog čoveka, ako se pita šta je pravi posao je samo onaj koji bi radio iza džabe. To je ono čime treba da se baviš. Svim srcem, svom energijom, svim duhom, bez razmišljanja o novcu. Što ne znači da u sledećoj instanci, već u drugom koraku, moraš da razmisli, čekaj da vidimo, mora znači da se živi. Ali nikad prvi korak nije. I meni je to ostalo kao osobina, da nikad prvenstveno ne razmišljam kroz pare. Šta god radio. I u svojoj agenciji, znači koja je komercijalna, tako agencija, bavi se izradom kampanja i tako dalje. Neću da radim. Možeš da dođeš da me platiš, ako ja vidim da to što ti radiš i što hoćeš da ti ja iskomuniciram sa javnošću putem oglašavanja, nije nešto s čim se ja suštinski slažem, ako tražiš od mene da lažem, da govorim ono što nije, ja neću to da radim. Ne postoje te pare. Imam mnogo primjera za to i onako, ja sam ih i pričao na mnogim mjestima, zato nikad nisam radio političke kampanje i neću ih raditi. Iako su to najveće pare u advertisingu u Srbiji. Najveće su pare kad dođu onih mjesec, dva dana pre izbora, onda niko ne pita koliko šta košta, samo dajte slogane, samo da pređem cenzus. Ne moram da pobedim, samo pređem cenzus, da uđem u kintu. E, dakle, vraćam na početak. Samo ono što bi radio i besplatno, punog srca, je, čini mi se, prava profesija. U suprotnom, baviš se nečim drugim, a imaš hobi. Ja zato nikad nisam imao hobi. Zato što je hobi ono što radiš u slobodno vreme. Ja nemam slobodno vreme. Zato što sve ono što radim je moje radno vreme. Jes malo zakukuljeno, ali sve čime se bavim je istovremeno i moj posao, jer sam se opredelio da od toga živim, a onda nema potrebe da imam slobodno vreme, jer je slobodno vreme znak za neko odmaranje, uživanje. Ne, ja uživam u tome, svemu. Ili tako? I to je jedna dvostruka osmica, šargan osmica, što kažu, koja ti omogućava u stvari jedan spokoj. Spokoj koji ti donosi prvo bavljenje svim za šta imaš talente, a ja sam, to ono što sam rekao, mislio da je svojevremeno da je to prokletstvo, pa samo da rekao, čekaj, daj da iskoristimo to sve. Jer sam negde čuo ili pročitao, ne drži me za reč, i složio se s tim, pa usvojio kao da je moje, da je talenat Božji dar i da prosto, odnosno da je nešto s čim se rađaš i da si dužan ne samo u mogućnosti si da ih koristiš, te svoje talente, nego si dužan pred društvom, pred sredinom, okruženjem, savremenicima, dužan da iskoristiš svoje talente. Oni su ti dati. Nisi ti to kupio, nisi ni naučio. Ono što ti je dato, to je tvoja misija. Sad neko ima misiju da bude pisac. I on, čovjek, kad to shvati, on piše. To je njegova misija. I ako je srećan dok piše, u principu su srećni i oni kojima, za koje to piše, i on živi svoju profesiju i živi kroz svoju profesiju i zadovoljan, srećan je, ispunjen je. Kad imaš ono što sam ja mislio da je prokletstvo, pa se posle ispostavilo da baš i nije, više talenata u kojima si nadprosječan. Onda postoji samo stvar organizacije, da li možeš sve to da uskladiš. I ja uživam u tome da sad radim jedno, jedan period, da u drugom periodu radim nešto sasvim drugo, u trećem nešto treće, paralelno sve vreme radim nešto, a to su moje reklame i ono što radim, što su praktično stilske vežbe za mozak.
jer ja ih tako i doživljam. To su kao parterna gimnastika za mozak, koju radiš u stvari celog života, zato što je kratka forma, ne uzima ti previše ni vremena ni truda, a vežbaš se. Gimnastika. Jeste, baš da. Znaš kako ja to gledam, a volio bih da čujem i tvoje mišljenje o svemu tome. To je, ja sam nekoliko puta ovde rekao u prethodnim epizodama da je vrlo često za mnogi ljude talenat prokletstvo, zato što im spusti ulaznu barijeru negde, ako nisu spremni da rade, onda kada dođe trenutak da treba da rade, oni izgube trku, jer oni koji nisu imali taj talent su se trudili, već su se navikli da mora da se radi, a tebi nekako bilo prosto jako lako da dođeš do negde i onda imaš problem, ali evo kako bih ja to sad iz ovoga što si ti rekao, kako bih ja to frejmovao nekako, da je talent nešto što si dobio, nisi ga zaslužio i onda ne bi bilo loše da ga zaslužiš. Da, bravo, može i tako. Može. Da ga nekim radom zaslužiš. Da, kada si shvatio da imaš sve te talente, kada si krenuo da ih koristiš za izražavanje, jer u suštini sve što ti radiš su različiti načini izražavanja, i kada si prvi put dobio priliku da radiš za 10 eura, ali da radiš, kako je bilo, kakav je bio osjećaj kada dođeš u neku prostoriju gde ima još ludaka kao što si ti? Divan. Podeliti energiju sa sličnim ludacima je jedan proces božanstven. Dobro je pitanje zato što ja kad bolje razmislim, ja jako nekima delujem kao individualac, jedan naglašeni individualac, i jesam u nekim stvarima, prosto radim stvari koje ne možeš da radiš, kad izađem da radim predstavu one stvari, ja sam sam na sceni, je li tako? Mada vas je više. Da, uvek je više njih u meni. Ali ni tad ja nisam sam. Ja u stvari, šta hoću da kažem, ja volim timski rad, strašno. Mene to podiže. Ja sam tim talenata, mi se zove agencija, 35 godina. Indeksovo radio pozorište je tim. Bliž je tim. One stvari sam naveo, ja sam sam na sceni, ali ne bi toga bilo da nije taj tim bio iza, što rekao Novak Đoković. I Novak Đoković, kad igra, on kaže, on se prvo zahvaljuje timu. Nije to bez veze. Ja volim timski rad iz više razloga. Prvo što uživam u razmeni energije sa sličnim ili različitim ljudima, samo negde moramo da se sinhronizujemo, znači da ne bi bili rogovi u vreći, jel? To je jedno, a drugo, što se tu sve vreme uči, ta razmena energije te uči nečemu, stalno nešto učiš od nekoga. Ja volim da učim, celog života nikad neću prestati da učim, do poslednjeg daha, jer me to pali, ne volim da stavljam tačke na nešto, da sam nešto usavršio, naučio, joj, to je tačka, nema dalje. Ne. A od čega učiš? Učiš iz sobstvenih iskustava i učiš od drugih ljudi. Trudiš se, kad god je moguće, da sediš, pričaš i družiš se sa pametnijima od sebe, sa obrazovanijima od sebe, sa ljudima od kojih možda naučiš. Ne kažem da ne može da se nauči ni od ovih drugih, samo je to druga vrsta učenja, to je zaključivanje, je li tako? Ali od ovih možeš aktivno da naučiš. I bavljenje, ulaženje u prostoriju sa drugim ljudima od duha, ja, ajde tako da ih nazovem, da ih baš ne znam ko će, da, možda neke od njih slušaju, pa da ne smatraju da ih smatram ludacima, ali u onom pozitivnom, pod navodnicima, smislu kako si ti mislio, da, jer to jeste jedno ludilo duha u stvari, jedan vrtlog u koji kad omirišeš, kad uđeš u to, otprilike kao ono ispred mikrofona, kad sam osetio šta sve može tu da se uradi, tako i kad sam počeo da igram svojim duhom. Kad sam shvatio da tu ograničenja faktički nema. Odnosno, ima jedno važno koje poštujem od kad postoji, ili od kad postoji taj racionalni, odrasli deo mene, a to je osjećanje za meru. To je jedan moj moto, nazovimo ga, ili mantra, ili određenje životno, da koliko god se
nekad činilo da možeš i malo izgazi, malo pregazi, ma neće niko, viš kako je okruženje, a ko će, kome će to da smeta, ja imam neki limitator koji mi kaže stani tu. Stani sad i stani tu. Kako to neko tumači u tom trenutku, to me se malo tiče, odnosno ne tiče me se, ali taj osjećaj jest to neka vrsta intuicije, osjećaj u stomaku, nazovi ga kako hoćeš, kombinacija sa iskustvom. Ja bi to ipak najviše intuicijom nazvao, znači ja dozvoljavam svoj intuiciji da mi bira poslove. Znači, pustim je da se sukobi sa mojim racijom, pošto su to dva antipoda, intuicija i racio. I nas u zapadnom ovom sistemu učenja uče da je racio sve. A istočni sistem učenja je mnogo više kroz intuiciju. Intuicija je ono s čim se rađamo. Deca su intuitivna. Ona nemaju iskustvo, oni imaju samo intuiciju. Deca, zato što imaju intuiciju, deca imaju maštu. Deca vole da se igraju. Moja neka formula je bila i moj vodilja jedna je bila, ne dozvoli da to dete u tebi, to dete, to biće prepuno intuicije i mašte, ikad odraste. Neguj ga malog, tako, takva kakva je, znači malog uslovno, jel? Neguj to dete u sebi, a ovaj drugi deo ličnosti, pusti da sazri, da odraste, da bude kad treba i roditelj ovo malom, kad treba da mu bude ono, ajde, ajde, da ga gurne, da ga podrži i tako dalje, a kad treba i da ga ukori, Boga mi, znaš, kao što roditelj takođe ume da bude pravi roditelj. I kombinacija puštanja deteta i odraslog da vode moju karijeru i moj život je ono što sam ja odavno shvatio da me čini kao takvim kakav jesam. Tako da ja to prepoznajem i kod drugih i kad uđem u tu sobu, vrlo brzo se prepozna ko je slobodan na taj način, ko dozvoljava tom detetu da proizvodi koje kakve ludosti i naravno ko ima meru. Jer pustiš li previše to nedoraslo, a maštovito stvorenje, da upravlja tvojim životom, možeš lako da preigraš. I da odeš u banalnost, da odeš u vulgarnost, da odeš u neukus. Ja se čuvam toga, trudim se. Mislim da je jako dobro što si se opredelio da se baviš ovim čime se baviš, jer da si recimo hteo da postaneš majstor, to sa merom ti uopšte ne bi pomoglo da budeš dobar u tom, jer zna se da postoje tri stvari koje, prvo, ko ti ovo radio, znaš ti koliko je to posao i nema to kud. E, tebe bi ovo nema to kud, verovatno, limitiralo, prilično u tom smislu. Jedino kod tog uzimanja mere, možda bi bio onaj majstor što uzima meru, pa znaš, onda. Kad je Voja bio, on je isto pričao iz svoje vizure kako je to izgledalo, jer i njemu je to bilo naravno impresivno i posebno i sva ta neka početna iskustva tog tipa su wow. Većina ljudi koja sluša Pojačalo su u nekoj grupaciji od 25-6 do 45-6 godina, tako da nema previše njih koji se toga sećaju, ali se sećaju ovih narednih stvari koje su dolazile. I sad, pošto je to tebi bio prvi posao, a mislim i nije baš bio posao, i jeste i nije baš, šta ti je bio prvi posao od koga si živeo? Pa evo vidi, nikad ja nisam imao taj posao na koji ti sad misliš. Ja sam uvijek bio svoj gazda u svojoj firmi, ne sam, sa partnerima u timu. Nikad nisam bio zaposlen kod nekoga. Mislim da tu ima, to je ona vrsta klaustrofobije o kojoj sam pričao, ne bih mogao da podnesem nikakvo šefovanje. Jedini autoriteti koje priznajem su prirodni autoriteti, autoriteti znanja, iskustva i ljudi u koje ja pogledam i vidim kao autoritete, a ne lažne autoritete tipa šef si mi. Tu vrstu autoriteta ne priznajem i nisam ni bio u prilici da proverim koliko mi je to odbojno, zato što sam svesno se sklanjao od toga, nisam
Ustavno nisam ni aplicirao da radim negde kod bilo koga. I kada sam imao ugovore s nekim i radio posao, što zvuči najbliže onome što me pitaš, to je bilo ograničeno i vremenski i ograničeno onim šta treba da se uradi. I ja sam onda na to pristajao vrlo profesionalno. Ni korak iznad toga. Znači, u smislu, moj odnos prema poslu je jedno, a odnos prema takozvanom šefu je nešto drugo. Ono malo puta kad sam bio, dok smo bili u Sačiju, a bili smo sestrinska agencija Sačija, čak i tad kad su nas iz Sačija pozvali, jer smo im uzeli zlato u Portorožu za slogan za pećko pivo, naime, slogan je bio pećko pivo, jedino hladno pivo iz peći. I uzeli smo im zlato, pa su nas na osnovu toga pozvali da radimo kod njih, da se zaposlimo u Sačiju, nas četvoro koji smo činili tim talenata, Dado Pejoski, Vlada Petrović, Jaca Petrović i ja. Mi smo rekli, pa ne bismo mi da radimo kod vas. Odnosno, ne bismo da vas se zaposlimo kod vas. Evo, ako hoćete našu agenciju da uzmete, pa da nekako podelimo to vlasništvo nad agencijom. I Sakan je kao jedan mudar čovjek i vizionar pristao i shvatio da želi da imate kreativce kod sebe, kao jednu, ok, posebnu agenciju, kao jedan department, on je to malo zvao i kreativna bomba, ne samo nas, nego još neke ljude, ali kreativna bomba, i onda je znao klijentima da predstavlja, a ako hoćete ekstra kreativnosti, izvolite, tim talenta, kreativna bomba i tako dalje, tako dalje. I ovaj, bilo je tu još ljudi koji su jako kreativni, Slavimir Stojanović, Bob Živković, niz, Vana Vehauc, još niz ljudi, pa i Voja je jedno vreme bio tu, ali mi nismo bili zaposleni. Za razliku od svih ljudi koji su manje ili više bili u nekom takvom ugovornom odnosu, mi smo bili suvlasnici naše sobstvene agencije, zajedno sa Sakarom koji je morao da uđe u vlasništvo naše. I mi smo bili, nismo imali šefa. I šefovanje, kažem, samo po sebi mi je odbojno. Ne mogu da podnesem da mi neko govori šta da radim, jer mi to vraća onaj utisak i onaj osjećaj klaustrofobije. Ali da se dogovorimo šta ćemo da radimo, pa svako od nas da radi po nešto, za to sam uvek. Da sam odredim sebi šta ću da radim, za to sam uvek. Znači, nisam imao potrebu za nekom hijerarhijom te vrste. Ni u svojoj agenciji nemam tu vrstu hijerarhije, sad sam ja šef, pa ja ima da vas postrojavam. Ne, ja nemam takav odnos sa svojim zaposlenima. Prosto drugačije, na drugim osnovama se to bazira. Autoritet se ne uspostavlja pravi na taj način, nego se prirodno uspostavlja. Zato sam te i pitao za prvi posao, to ne mora da bude da si radio kod nekog, nego da si odlučio da pokreneš. Pa eto, kad je nastala agencija, ali ni ta agencija tim talenata nije nastala kao preduzeće odmah, nego je nastala kao neformalna grupica ljudi koja je sporadično radila reklame, jer smo svi bili se zatekli u Radio Beogradu 80-ih, prvoj polovini 80-ih, ja kao u Indeksom radio pozorištu, Vlada snimatelj bio, Dado radio kao muzički saradnik, Jaca Vladina žena, ona nije tad radila u radiju, i mene drugarica moja Dragana Marković pozvala, kaže, imaš lep glas i dikciju, aj dođi da čitaš reklame. Ja sam otišao da čitam reklame, da budem speaker, za honorar, ono, po reklami se to računalo. I tako sam upoznao ovo dvojicu, ovo troje u stvari, koji su kasnije zajedno sa mnom formirali tim talenata, ali ni to odmah nije postao posao u smislu kao sad smo ušli u firmu, obukli odela i krenuli sa klijentima. Jok, nego se to povremeno radilo, sporadično, ponekad. Po projektu. Molim, da, po kako naiđe nešto. Mi smo radili, čitali, pravili te reklamice tamo koje su drugi ljudi pisali, ja sam ih čitao, ova dvojica su ih snimali i to, i onda sam ja počeo da dodajem tu neke ludilo neko, i onda se to dopadalo klijentima, i onda dođe, ajde ono tvoje. I tu ja stanem, udarim, stanem na kočicu, reko, ček, znači, ovo vidiš, ljudi dolaze i traže baš ono. A ja to isto naplaćujem kao što sam naplaćivo i ove obične čitanja tuđih reklama, pa ne, čekaj, tu ćemo da stanemo. I tu stanemo i kažemo, ajde mi da oformimo taj neki naš tim koji će raditi te kreativne reklame po drugim uslovima, kao sobstveni biznis. Ali ni to nije bio taj klasičan početak. 7-8 godina kasnije smo mi osnovali preduzeće tim talenata, jer smo već bili u Sačiju, mogla su posle 90-ih da se prave ta privatna preduzeća, DOO.
društva sa ograničenom odgovornošću, koja, i mi smo bili preduzeći, ništa se nije promenilo u tom preduzeću, sem što smo dobili račun, ušli u poreski sistem, što se kaže, tad nije bilo PDV-a još, nego se računao porez na promet, onaj klasičan. I nije se ništa tu promenilo, opet je to bila grupa od četvora ljudi koji su radili posao. Dakle, ja nemam taj trenutak kad sam ja počeo da radim, a do juče nisam radio. Ja radim onako u kontinuitetu tih, eto, sigurno 35-6 godina od kad sam zakoračio u Radio Beograd, ja sam shvatio da sam ja počeo da radim. I nije slučajno što moje osiguranje, ono što se kaže penziono osiguranje, datira od 1. jula 1983. godine. Znači, evo, 40 godina za dve godine, jer ja sam zaista 1. jula krenuo, te 83. do duše, ne na radiju, nego sam krenuo ovaj, muzički kroz grupa Petar iz Livuci i Kapetan Bel Canto, posle još neke male neki eksperimenti s muzikom, dok me nije ščepalo Indeksovo pozorište. Ja sam bio prvo u toj muzici i kada je izašla ta, ne znam, prva ploča, bio sam i još uvek sam član udruženja muzičara džeza i zabavne muzike i uspeo sam da svoj staž regulišem preko tog udruženja. Dakle, kad bi se po papirima gledalo, 1. jula 83. je trenutak kad sam ja počeo da radim. A u stvari nisam. I ovaj, nemam ni osjećaj da radim na način na koji, znaš, ono od 7 do 3 ili od, ne znam, od 9 do 5. Ja nemam to. Ja nemam radno vreme. Ja i kad ostanem kod kuće, ja nisam ostao kod kuće da ne radim. Nego sam ostao da radim nešto drugo u odnosu na ono što bi radio da sam otišao u agenciju. Nekad mi treba mir, ja, kad smišljam stvari, kad stvaram, često imam potrebu da neku fazu obavim sam. Koliko god volim da radim u timu i koliko god mislim da u jednom trenutku treba da ili da se uključi tim ili da se ja isključim iz tima pa da odradim nešto sam. Obe su legitimne varijante i obe koristim, ali kažem i kad ostanem kod kuće ceo dan, to nije ostajanje kod kuće da se zavališ, da legneš pa da ništa ne radiš. Ne, uvek imam nešto da radim, zato što mnogo interesovanja i mnogo tih darova koji su mi dati i onda ovaj, me mnogo toga interesuje. Ja imam problem da odredim možda nekad šta pre da radim. I zato me ne ispunjava kad mogu, kao što sam mogu u Pljižu ili kao što mogu u reklami, da radim više stvari u jednom projektu. Znači, zato ja sam ja u Pljižu mogao da i želeo i da imam komentar i da imam imitaciju i potpuno originalan lik i song i priču za laku noć. Znači, odjednom spojiš 4-5 stvari u jednoj i plus, znači, baviš se i humorom, baviš se i satirom, imam i tu socijalnu komponentu, odnosno socijalnu angažovanost, društvenu, koja me ispunjava i koju imam potrebu da imam od kad sam opet zakoračio Indeksovo radio pozorište, da imam potrebu da ne non stop i ne po svakom pitanju, nego kad meni dođe. Kad imam potrebu, to se nekad poklapalo u vrlo opasnim momentima, nekad se poklapalo u mirnodopskim momentima, uvek prema i najčešće prema aktuelnim vlastima, što i jest najopasnije. Lako je sprdati se sad sa Slobodom Miloševićem ili s Titom, mislim, unazad, kad ih nema. Dede Tito radi onda kad su bili živi. Ja sam Tita imitirao u gimnaziji kad je bio živ. Naravno, za svoj drugoj u razredu i to je bilo kako beže. Tako da, to me uvijek motivisalo. Nikad neću da zaboravim, bio sam klinac tad, ali bila je ta neka kultna priča o tome kako kada Mićka pozoveš na fiksni telefon i javi se sekretarica, javi se nekoliko različitih likova. To je bilo slavno. Ne, ja sam menjao sekretarice i izazov je bio da u 20-ak, ja ne znam sad koliko, 20-ak sekundi ili 30, šta može da se sve napakuje. Dotle to je išlo da me pokojni Mića Minimak zvao i da me pita, daj kaže, daj neku to, šta je to ludilo to tvoje, šta to radiš? Pa rekom, dosadno mi da mi stalno bude ista sekretarica ovde.
I onda u jednom trenutku, jedna, sećam se jedne, mnoge su bile. Jedna bila s Titovim glasom, druga sa Slobinim. Jedan počinje, Slobinim, počinje tako što kad ti se zvoni ti telefon, pa se uključi moja sekretarica, čuje se usisivač. I čuješ... Neka Miro, ja ću. Sloba koji usisava i kaže Miri da će se on javiti i onda kaže nešto kao Sloba, u to vreme jako po... I na kraju kaže... Radomane, idemo dalje. Nastavlja da usisa. I to sve stane u 30 sekundi. To je bio ozbiljan izazov. Znači, to snimiti. Pazi, taj trud. Usisivač, ovo, ono. I to sve ne snimaš ovo u profi opremi, nego snimaš na onaj idiotski kaseticu, onu koja je tad bila u telefonskoj sekretarici. Dakle, to su ti mali blesavi izazovi. Nikad nisam žalio vremena da tako blesavost napravim. I onda to dopre do ljudi, vidiš, ljudi zovu, ja sam nalazio po 50, 100 poruka. Nijedna nije poruka, nego sve preslušavaju i ispuste slušalicu. Indeksovo radio pozorište imalo, da kažemo, svoj kultni status. Imalo i neku popularnost koja nije bila mala, ali nekako mi se čini da taj iskorak koji se desio sa predstavama je... prvi izlazak u neku apsolutnu masovnost i mainstream i žižu interesovanja najšire javnosti. Opet kažem, Voja kad je bio ispričao kako je to izgledalo iz njegovog ugla, ali volio bih da čujem negde i tvoj ugao, zato što si ti tu bio frontman i nosio uloge koje su imale najveću težinu u tom trenutku. To je bilo mnogo zanimljivo i mnogo naporno, ali ne želim ni jednog atoma snage koji sam za to dao, jer je taj odziv publike, to kad te jednom, ta scena kad te to uhvati, opet da kažem otruje, teško se s toga skidaš. Ti prvi put tada suštinski na velikoj sceni imaš feedback velike količine ljudi u realnom vremenu. Neverovatne količine ljudi. To su po 15, 20, 25 domova sindikata prodatih. Tada je dom sindikata bio 50% veći nego sad. Imao je 1750 ljudi, sad ima 1250. Znači 500 ljudi više još sedalo. To je bilo krcato i ta masa kada kao jedan organizam kaže to je neopisiv osjećaj. I kogod je to osetio, bio na sceni ili bio na sceni pozorišnoj, pritom to nije pozorište. Vrlo je bitna razlika. Ne doživljava se to baš tako u pozorištu. Pozorišna publika je drugačija, odmerenija, umerenija. Manje su i sale, sve mnogo drugačije. Ali taj jedan moment koji je imao Dom sindikata, baš pre nego što je postao Kombank dvorana, jedna od posljednjih stvari koja je bila u Domu sindikata, bio sam prisutan, Kolje je imao koncert. Bio sam i ja. Akustičnost onog prostora i kako je to sve izgledalo i zvučilo je potpuno bilo neverovatno. To je čudesna dvorana, napravljena u vreme kada su ljudi znali šta rade i pravili su je multifunkcionalna, znači i pozorišna, i bioskopska, i koncertna, i kako god hoćeš, i kongresna. Tako da nosila je, nikad ona nije ni pretendovala da bude pozorišna pre svega, zato su neki možda malo sa jednim izrazom lica i u glasu je jednom notom malo podcenjivanja posmatrali Dom sindikata. Najčešće su to bili oni koji nikad nisu mogli da napune Dom sindikata. A ti kad pogledaš istorijski ko je sve bio tu, ko je pevao, svirao, glumio, kakve su se stvari tu videli, to je fascinantno, zaista. I napuniti i jedan taj Dom sindikata, da ljudi dođu da vide to što ti, vi, kogod radite i da se vrate još toliki broj puta, pa još svake godine tako, odnosno sa svakom sezonom, to je jedna navika, jedna adikcija i ti
ti onda odeš u ove druge gradove, u druga mesta, ima tamo divnih prostora, divnih sala, divnih domova kultura, to je ta, ta zaostavština Titovog vremena, što je svako selo ima dom, dom kulture i vrlo pristojne multifunkcionalne dvoranice. Ali kad se opet vratiš u onaj dom sindikata, pošto mu dođe svako malo vreme, prodamo još po jedan pa se vratimo tamo, kao da si izašao, mislim, pred okean reakcije. Nije to, ovo su potočići i rečice, ali ovo je okean. I neverovatan je taj, to dobaciti do poslednjeg reda doma sindikata gore na, na balkonu, do poslednjeg reda dobaciti. Nije slučajno što mora da se koristi mikrofon. Zato to pozorište, zato pozorištu ne treba mikrofon, zato što u pravom pozorištu koje je manje i napravljeno drugačije, sva publika u svakom trenutku sve čuje i vidi facu glumca. I tebi ne treba mikrofon jer je to akustično i jer je to dovoljno malo. U domu sindikata ti ne možeš to sebi da dozvoliš. Da će da te vide i čuju. Kad si ti tačkica odozgo sa balkona. Istovremeno, Sava centar koji je duplo veći od doma sindikata i koji je bio božanstvena dvorana za bioskopska dvorana i koncertna, kažem koncertna, specifični vrsta koncerata, ne oni mali intimni, to ne, tu tek ne možeš da dobaciš. I mi smo imali ponude da nastupamo u, u Sava centru, iako bi nam to uštedelo duplo trud, jer je duplo veća sala, mi to nismo radili. Jer za razliku od koncerata, ovde je mimika važna, a mi mimiku ne možemo da negujemo na tako velikoj sceni ispred toliko ljudi. I ovo je bila granica. I dom sindikata je bilo onako, znači ja moram nosim ovoliku glavuđu Miloševićevu, da se i odozgo vidi, jer ti odozgo kad vidiš tu glavuđu, ti vidiš Miloševića. Ne, nebitno je da li ja i pričam njegovim glasom. Ja sam eksperimentisao, pa sam posle 10-15 minuta prestanem da imitiram Slobu. Pričam skoro svojim glasom. Niko to ne primeti. Ja si im dao impuls, rekao si im, ovo je Milošević. I oni kažu, ok, Milošević, verujem ti sve. Arhivirao je on to. Da lome. Voja je tad pričao koliko je on osjećao tu neku, nije to strah, ali to je neka trema od trenutka kada predstava krene do trenutka dok se prolomi prva reakcija. I kako je on obično šetao ispred čekajući kad će da je čuje i kad je čuje onda je sve ok, onda može da se nikad nije bio u publici, nikad, neverovatno koliko on imao tu vrstu treme, neuporedivo veću nego mi koji smo izlazili na scenu. Pa imao je tu koautorsku odgovornost, on i ja smo to pisali i najčešće, mislim, pošto je u jednom predstavu pisao Jugoslav, on u prvu je pisao Saša Kovačević, ali ove ostale smo pisali nas dvojica. I svaki put se to isto dešavalo, dakle da on dođe iza scene pa kaže, a, jel gotovo, sve u redu, a, jel dobro, da vidim, jako, šta ti je, smiri se malo, ne vredi, izjede ga to što nema još uvek odgovor na to, e onda kada krene feedback. Važan je ta prva reakcija, to je inače pravilo u komediji, ovo nije komedija, ali pričam za komediju, šta je, pravilo je što ranije da dobiješ prvi aplauz i prvi smeh. I onda dobiješ publiku. I kad ih dobiješ, onda ti možeš, ako umeš, da radiš s njima šta god hoćeš. Ima i onih primjera gde si ih nečim naljutio i gde nije dan, ni tebi, možda ni njima, drugačiji atmosferski pritisak, desi se to, onda ih je teže dobiti. Ali onda je izazovnije. I onda se trudiš više i onda ih na kraju ih dobiješ, možda malo kasnije dobiješ ih i bude urnebes. Tako da to su neke vrlo, vrlo zanatske stvari i s jedne strane, a s druge iskustvene, a iskustvene, zanatske i, treće su na osjećaj. Znači moraš da imaš opet osjećaj. Da znaš šta je ono što treba da kažeš, kako treba to da kažeš, koga gađaš, kome to govoriš. Mi smo imali neverovatnih prednosti u Indeksovom radio pozorištu, u Indeksovom pozorištu, pošto je sad već nije na radiju. Prednost je što ne moramo da robujemo, nismo bili epoha, nismo morali da robujemo tome rampi pozorišnoj, pa kao tamo je publika, tamo ne smeš, jer ovaj slomit ćeš epohu.
Ne, mi smo savremenici, mi smo komentarisali zbivanja koje se dešavaju tog trenutka napolju, na ulici, a mi unutra to predstavljamo. I mi smo mogli i da komuniciramo s publikom, mi smo mogli, nama je to bilo dozvoljeno. Nama je bilo dozvoljeno da prsnemo od smeha, što se često dešavalo. Da sami prsnemo, jer je otvorenog tipa bila, platforma je takva, otvorena, može neko da ubaci nešto, nekad to ne valja, nekad valja, kad valja, pa svi odreaguju, uključujući publiku i nas, mi stanemo s predstavom i smejemo se i onda kažemo, ajde da vratimo se, vratimo ga unazad, premotamo i vratimo dve sentence iza i ovi su tek tu udave, kad čuju da smo vratili film, kao, znaš. I onda ako je to dovoljno dobro i univerzalno, da mi to fiksiramo i ostavljamo kao deo scenarija, deo predstave, ili tako. Ako neke druge stvari koje su se pokazale kao nerazumljive ljudima, izbacimo. I kažemo, nemoj, izbacimo. E, to je Voja isto vodio računa iz publike. On ode pa gleda, sluša i kaže, možda bi trebalo ono malo da fičnemo, ne razume se. Jer ti u stvari nekad i ne znaš šta se sve razume i na koji način se prihvata dok se ne infiltriraš u te ljude koji su publika. A publika može da bude i dvoje ljudi. Znači, kad imaš nešto što si napravio, napravio sam pesmu, pa sam je snimio. I ja je slušam i sviđa mi se sve ono. Ali pozovem tebe da to čujemo zajedno. Istog trenutka ja više ne slušam istu tu pesmu koju sam sam napravio. Ja je sad slušam i kroz tebe. E, sad zamisli kad to multiplikuješ sa hiljadama i kada ti ljudi počnu da deluju kao jedan, a to je posledica pune sale i ljudi koji su došli zbog tačno određene iz određenog razloga da gledaju baš određene ljude i platili za to, što je važna stavka, oni su došli sa poluosmehom već, željni da samo se iskompletira taj osmeh do kraja. I ne samo osmehom, nego i da me nateraj me i da razmišljam, nateraj me da kad izađem da se zamislim, da komentarišem. Ali taj osjećaj grupnog, da ne kažem masovnog reagovanja, taj osjećaj publike kao organizma, jer definitivno preko određenog broja ljudi sabijenih u gužvu, to više nije skup pojedinaca, to je organizam. To znaju i ovi svi koji poznaju mase od policije pa nadalje i oni znaju kako se masama upravlja. Kad masa prestaje da bude kontrolisana i kad je ne možeš kontrolisati, kada se može kontrolisati, kako se masa razbija da ne bi bila tako kompaktna i da ne bi zgazila sve pred sobom, kao marabunta mravi. I isto tako, znači mi sad ovde, kad je publika u pitanju ispred nas, mi to koristimo na onaj pozitivan način. Znači gledamo kako da izvučemo, kako da im ponudimo nešto što će izazvati reakciju. Jer ta reakcija je gorivo za ove na sceni, za nas konkretno. Zato se, ja sam se najviše umarao kad sam radio predstavu Danas nam je divno dno sa Srđanom Ivanovićem, gde glumim 7 likova i gde se preslačim sa pauzama od 3 minuta. Ne znam da si gledao tu predstavu. E, ja sam se jako umarao na probama. Dok smo pred praznom dvoranom, samo reditelj, nas dvojica i organizator, dok smo to gledali kako i šta, postavljali to preslačenje, ovo ono, i ti govori, te intervjuje, ti strašno te umaraju. Međutim, umor je prestao onog trenutka kada sam ja izašao pred publiku, jer ja dobijam od njih energiju nazad. I tu više nije bilo umaranje. E, to je nenadoknadivo. Zato je publika to što jeste. I to onaj svako ko generalno ima posla s publikom, živom publikom. Ne govorimo o publici preko ekrana. To je nešto sasvim drugačije. To je publika sa daljinskim u ruci. Tu pitanje lojalnosti je mnogo više dovedeno. Za početak ne postoji neke lične investicije. Jeste, nema angažovanja. Najviše angažovanja je da dugmence pritisneš. Ili odeš na drugo, ili se vratiš na ovo, ili, ma neću, gledam ništa. A ovo, ti si se spremio, otišao, kupio karte, otišao, seo među istomišljenike ili bar one koje u tom trenutku isto žele da misle i osjećaju, ili slično, i došao kod svog umetnika koji će samo za tebe da izvede to. Zato je to nezamenjivo i nenadoknadivo, kako kažem, prosto ne može se ni sa čim porediti taj osjećaj.
Ono što bih isto voleo negde da prokomentarišemo, iako se mi ovde ne bavimo komentarisanjem politike preterano, ali to jeste bilo vrlo teško vreme, a vi ste se bavili temama koje su bile vrlo aktuelne i ne baš prijatne za one koje ste obrađivali u svojim predstavama. Kakve su bile reakcije? Bilo nekih pritisaka ili bilo nekih komplikacija na drugim poljima zbog toga što ste radili? Najkraće ne. To je onako najkraći i najtačniji odgovor. A malo duži odgovor glasi da na jedan posredan način. Moja agencija nikad nije radila reklame, skoro nikad nije radila reklame za neke državne institucije, za neke javna preduzeća i tako dalje, zato što smo bili na crnoj listi. Jer sam se ja bavio onim drugim delom, satiričnim delom sebe i naše stvarnosti. I druga stvar je pojavljivanje na javnom servisu, tadašnjem televizija Beograd, pa onda RTS, jel? Isto blacklistovanje. Isto nešto što... Evo, nedavno sam pričao sa Bojanom Maljevićem, Montreal Pictures, Mata Člok i tako dalje, znamo čoveka, producenta ozbiljnih stvari, između ostalog, producenta jedna od najzanimljivih kultnih serija Otvorena vrata, u kojoj sam između ostalih i u jednoj epizodi ja učestvovao, ljudi to su ili zaboravili, možda i ne znaju, jer sam bio vrlo skriven. I to je, sticam okolnosti, jedna od epizoda koja je zbog nečega posebno bila kultna, ja ne znam tačno zbog čega, jer ne sjećam se zašto, Rtači iz Kićblona, tako se zove. Da. I ja sam doglumio nekog političara koji je sa šeširom, kišobranom i dvojicom grmalja koji su ispred, možda si vidi, možda se sećaš toga. Sećam se. Glumim, udvaram se na vratima ovoj Vesni Trivalić, njoj nije jasno šta se tu dešava, ja se skoro i ne vidim, vide mi se oči samo u jednom trenutku i krijem se uspešno. I evo, nema 15 dana kako sam sa Bojanom sedeo i pričali, pita me za nešto da sarađujemo, i kažem mu, ja mu pričam kako mene ne treba zvati ako hoćeš da radiš nešto na RTS-u ili nešto vezano na bilo koji način sa establishmentom. Jer bojim se da ćeš zbog mene trpeti da neće hteti da ti prihvate projekat. Šta će ti to u životu onda? Ja mogu na United Mediji da radim, jel? Ali ne mogu da budem na RTS-u. Odnosno, to što bi oni meni dali da radim na RTS-u nije ono što ja želim da radim. Jel tako? I počnem da mu pričam ovo, on kaže, stani, nemoj da mi pričaš. Da li znaš da zbog te scene mogla da ne ide cela serija? Rekao, nemoj da mi pričaš sad. 30 godina kasnije ja saznajem da je njemu Vučelić rekao, jel može ovaj da ispadne iz ove? I on kaže, zašto? Pa kaže, i Bojan kakav je, kaže, ne može. Pa znam, kaže, dovodiš u pitanje seriju. Pa kaže, ne tiče me se ništa, neću te. Tu vrstu kontrole ne dolazi u obzir. Pre svega ne vidim zašto, zaista ne vidim šta je tu, što je nešto protiv tog čoveka i one grupice u okviru koje on radi, to što radi, to nema nikakve veze sa ovim ovde što je uradio. Nikakve, apsolutno nikakve veze. I kaže, ovaj je prepoznao to i pustio je naravno sve to. Ali evo, to saznajem sad, posle tolikih godina, 95. je u pitanju, ja saznajem da je zbog toj scene malo falilo da ne ide serija, pazi ovo. I to se nije desilo samo tad, dešavalo se to još nekoliko puta i onda sam ja naučio prosto da upozoravam ljude, da im kažem, ako me zovete za to, vodite računa, mogli bi da se iznenadite zato što, pa da vam bude neprijatno zbog mene, nego proverite vi da li to može tako. Isto tako neki nastupi pred nekim ljudima gde se očekuju, ne znam, ljudi, ministri i ovi i oni. Ako dolaze ti, vodite računa da vam ja baš tamo trebam. Jer ja ću ih dokačiti kad ih vidim. Biće to smerom, ali njima neće prijati. A možda ni vama. A mnogo često postoji ta situacija da čak i, da kažemo, osoba koja je direktno pogođena nema problem sa tim, možda ima smisla za humor i to se. Ali neko brižnici želi da se dodvori i onda odreaguje na to. Uvek ima takvi.
nismo se dotakli jedne jako važne teme, odnosno samo smo se dotakli, a voleo bih da pričamo malo više o tome, a negde hronološki mi sad ona dolazi tu gde pričamo. Odnosno počinje ona ranije i traje ceo život, ali opet imamo taj jedan udar u kome postaje opšte poznato da se Mićko bavi muzikom malo ozbiljnije. A to je onaj album koji je izašao za vreme bombardovanja, koji je u suštini humoristički vrlo obrada nekih poznatih numera sa tekstovima koji se, da kažemo, naslanjaju na sve to, ali to je samo jedan jako, jako, jako mali deo tvog bavljenja muzikom, ali je to prvi put kada su možda ljudi na nekoj malo većoj skali mogli da vide da tako nešto... Govorimo o oproštajnom koncertu. Da. Koji je u stvari obrade tuđih pesama. Da. Dobro, to je u funkciji satire i u funkciji Indeksovog pozorišta i to nije moja muzika. To su samo moji tekstovi, parodijski, humoristički, satirični tekstovi, iskorišćene pesme. Ja sam, neko je tokom rata bežao u podrum, neko je bežao u inostranstvo koje je mogao, neko je pobegao u ludilo, nažalost, i u bolest, a ja sam bežao u kreativnost. I ja sam to vreme, kad zaurlaju sirene i to, ja sednem, ja dobijem nagon da pišem, evo šta, ja sam napisao 50 tih songova na poznate, pa sam iskoristio 24 i one su ušle u oprošteni koncert, jer smo morali neku granicu da stavimo, ali bilo ih je mnogo više i ta katarza koju sam doživljavao radeći to kod kuće u vreme bombardovanja mi je pomogla da ostanem normalan. I generalno, taj deo mog života, posla, koji nije muzika, nego je Indeksovo pozorište, mi je mnogo puta omogućio i pomogao i pomagao da ostanem normalan. Ne samo meni, nego i onima s kojima sam radio, ali i publici koja to dolazila da gleda. I oni su to priznavali. Vraćamo se na muziku. Taj segment je zanimljiv, da, samo to nije ta muzika o kojoj ste htjeli da pričaš. Slažem se. Ali je muzika prosto... 4-5 godina kasnije, kad sam ja smogao i vremena i nisam više imao Indeksovo pozorište, pa sam mogao da odvojim vreme za to, onda sam sebi snimio taj svoj album Truba i druge priče sa Sašom Loknerom i Bubom Opačićem. I to smo, Boga mi, lagano snimali, godinu dana smo to punih radili. Želeo sam da zabeležim te neke do tada... Kočile su me te neke gomile nekih mojih pesama koje nemaju nikakve veze sa onim što sam radio i van muzike, znači u tom poslovnom delu života i u onom kreativnom, znači već su postojali Nacionalni park Srbija, reklame su radile, a ovo je opet bilo nešto sasvim, jedna druga vrsta emocionalne dramaturgije koju sam želao da primenim kroz muziku. I to je važan deo mene, uvek je bio važan, uvek sam pokušavao da ga negde na mala vrata pustim kroz reklame, recimo, to su te pesmice autorske i tako dalje, ali opet one su imale funkciju komercijalnu, nisu imale toliko funkciju emocionalnu, mada su emocije uvek važne bile i u reklamama, ja ih dan danas to stalno pričam kad me zovu da negde neko predavanje i motivaciona neka predavanja ili priče o ideji, ja pričam koliko je važno da kroz reklamu provejava, da stalno ide emocija, u stvari ne provejava, nego da je osnov svake dobre reklame emocija. Da reklama uopšte ne mora da bude suv, informativni proizvod. Naprotiv, ja volim da ga oplemenim sa emocijom. E, u muzici sam mogao da pružim i želeo da pružim onu vrstu emocije koju ne mogu ni kroz Indeks, ni kroz reklame, ni kroz knjigu, ni kroz ceo taj svoj duhoviti deo. Budiš malo ozbiljan. Jeste. Ozbiljan, pa nisam dugo do tad sebi hteo da priznam i romantičan. Zato što sam bežao nešto od toga. Nešto mi bilo to, nije mi bilo cool dovoljno da budem romantičan, kao što su, kao I love you, you love me, znaš, ono, pesmice i tako dalje. Pa sam razmišljao da li ja to da radim, da li će neko pogrešno to da shvati. Mislim, govorim do tad, kroz te 90. Naročito kad mi se to kroz 90. nije ni radilo. Jer sam bio opterećen ovim drugim stvarima, ratovima, sankcijama, kome je bilo do tralala pesmica. Ali ovo su bile 2000. One su počele drugačije. Izgledalo, još je bilo nekakve šanse da će se nešto tu sistemski promeniti.
I ostavilo mi je prostor. Izašao sam iz obaveza Indeksovog pozorišta. Neko vreme sam se odmarao od te decenije putovanja, satire i tako dalje, tako dalje. Još nisam počeo da radim po Zovi M, to ću početi tek posle toga. I u tom jednom interregnumu od nekoliko godina ja sam rekao, evo ga pravi trenutak da malo dam sebi oduška kroz muziku. I ne smeta mi da ima tu i romantičnog dela mene i onog refleksivnog, programskog, razmišljajućeg o životu, jer me to uvek pobuđivalo i danas me pobuđuje kada pravim muziku. Ali kažem, pustio sam sebe i da bez ikakvog osvrta i bez potrebe da skupim neku veliku publiku na to, bez ikakve potrebe da što pre požurim da napunim dom sindikata ljudima koji dolaze, jok, ja to nikad nisam uradio, iako sam dobio ponude. Ali nisam, zato što nisam osetio da je zrelo za tako nešto, nisam osetio ni potrebu. Više sam se koncentrisao na to da to bude dobar proizvod, da pažljivo sam sastavljao te tekstove, vrlo sam vodio računa da ne bude ništa banalno u tome, da ima, da bude dobro promišljeno, dobro zanatski urađeno i naravno muzički deo koji mi je bio važan, a za koji sam angažovao, govorim o aranžmanima i o produkciji, angažovao ljude koji su bolji mnogo od mene u tome. I bio sam i dan danas sam vrlo zadovoljan tim mojim albumom. Njega nema u prodaji ili bar nema zvanično, pošto imam neku malu sumnju da ga ovaj maskom prodaje, onako vidim reklamira se, a na sajtu sam video da se nudi ta ploča, što je malo čudno jer mi nemamo ugovor za to, ali dobro, to je druga priča. I nema tu pretenzije da postanem pevač, da postanem muzičar, iako ja jesam u mnogo čemu muzičar u duši i po tome kako pristupam muzici i po tome što prosto sviram 2-3 instrumenta i po komponovanju i autorstvu i tako dalje, ali nije to moja vokacija, nije mi to potreba da se na taj način dokazujem, ali mi je potreba da se pokažem. Da se izrazi. Ne, da se izrazi, na bome. Dakle, postoji ta niša jedna koja ne može da se izrazi na drugi način nego kroz muziku. I ja tu nišu polako negujem, kasnije i još jedan imam taj YouTube album, isto Nebo drugi grad, kroj 15-16 pesama, evo i ove godine sam, sad nedavno sam izbacio jednu, by the way, bila je hit nedelje 202, što je slatko, nisam to očekivao, ali hvala publici što je to. Jer ima jednu dobru životnu, filozofsku priču, zove se Moj blues, moj jazz, moj soul, jer prosto kad već pričam o tome, jer je dobar primer za celu priču o muzici, a da nije onaj romantični deo, nego je ovaj drugi, koji me takođe zanima u muzici, u tekstovima, angažovani ili filozofski, aj tako da ga nazovem. Tu je sublimat moje životne teorije. Teorije o životu. Kroz sobstveni primer, ja tu kažem reči o meni, reči o tebi, reči o nama, i kroz taj tekst ispričam u stvari moje viđenje šta je život. I da se meni čini da nema nama pojedinačno, individualno boljitka, a naravno onda ni grupno, ni kao narodu, ne, dok ne pronađemo i ne ispoštujemo taj blues, taj jazz, taj soul. Znači sve te aspekte samih sebe, unutrašnje pre svega, pronađi šta je taj tvoj izraz. Ja sam pronašao, čini mi se, i negujem to. Nisam dogurao do kraja i neću nikad, verovatno učim dok radim to, ali stičem iskustva, ali osjećam da je pravi put i guram taj put. Dakle, nađi šta je tvoj put, pa guraj. Kad bi svako od nas našao, nanjušio, omirisao taj svoj put i gurao njim, ovo bi bila zemlja prepuna srećnih individua koje zajedno ne mogu da ne čine srećnije društvo, uspešnije društvo, pozitivnije, konstruktivnije društvo. Ovako, ako nas niko i ništa ne inspiriše i ne motiviše da budemo, da pronađemo to nešto, taj blues, jazz i soul u sebi, ili tako, onda smo frustrirani. I ovo je posledica, ovo naše stanje je posledica ogromnih frustracija. Apsolutno se slažem i mislim da s jedne strane je jako važno da
kogod može i uspe napravi svoju priču životnu oko toga što voli, da od toga gradi karijeru i što ume i na čemu radi, ali čak i ako ne uspe u tome odmah i tako dalje, da nađe taj neki prostor za ono što mu je važno i da to ostavi taj trag u kom god obliku, da li je to pisanje, fotografija, video, snimanje. Ja sam duboko ubeđen da svaki čovjek na ovom svetu ima neki talent. Nema čovjeka bez talenta. Ali veliki su, nesrećni su oni koji se ne potrude, ako već im to ne dođe samo, ako je toliki, ako si Mozart, pa u trećoj godini ti se to pojavi iz džiklja iz tebe, ili Tesla, ili... ako nisi baš toliki talent. Ali postoje talenti koji su dati svakome od nas, bar po jedan. Ali su nesrećni ljudi koji to ne, koji se ne potrude da pronađu zašto su talentovani. Ili čak oni koji to još ciljano gore. Ne žele da to se bave onim. To nema gore odatle. To će onda sam krojač svoje nesreće. Ali ovde, ovi koji se ne potrude da pronađu, to bi bilo, ja bi onda recimo ostao na nivou studenta prava koji će sa nekim lošim ili katastrofalnim ocenama završiti na oruk to, otići u neku firmu, zaposliti se, biti katastrofalan pravnik koji jako lepo zabavlja ljude u kancelariji. Pa dobro, ni to ne bi bilo verovatno loše za te ljude u kancelariji. Da, za njih ne, ali gde sam ja? Šta sam ja onda uradio? I zar je moguće da to treba da istrošim samo na par ljudi u kancelariji, te neke talente. A ja kažem, jel, da viš ti znamo radi, on donese gitaru, pa nam svira, pa nam priča vice, pa imitira, pa ovo, pa priča, pa donese, pa napravio, pa pesme. Zašto to ne bi videli ljudi kad je to namenjeno širem? A šteta kad je tako loš pravnik. A kaže, kakav je ovako? Nije neki pravnik. Pomenuo si, a i to je opet jedna od jako važnih stvari koje si radio, pomenuo si knjigu Nacionalni park Srbija, prvi, posle i drugi deo. Ta knjiga je u tom trenutku vremenu jednostavno bila jedna kultna, genijalna stvar i svako je želeo da ima svoj primerak i ja sam ih poklonio mnogo i jedno vreme sam ih čuvao pošto ih nije bilo u prodaji pa za specijalne prilike da mogu da ih poklonim ljudima. Ta kombinacija toga što si ti napisao i onoga što je Bob ilustrovao je neverovatno. Odakle to, čoveče? Odakle? To je malo duža priča, ali dobro, skratit ću je maksimalno. Kreativni centar je kuća u kojoj Jaca Jasminka Petrović, koja je bila samom u timu talenata, vladina žena, pisala neki, krenula je da do dana današnjeg napisala 35 knjiga žena, ne samo za njih, nego i za druge, ona je ozbiljan dečji pisac, ali ona je bila kontakt sa kreativnim centrom, jer me pozvala i rekla, ovi su zainteresovani da im ti napišeš neku, za rubriku kreativno vaspitanje, neki esejčić na tu temu. Ja sam tu napisao neki esej koji se zvao 350 grama kreativnosti i dva jogurta, to je bila neki naslov, I pričao sam u stvari kako sam ja, eto, negujem od malih nogu tu svoju kreativnu žicu. Odakle vam kreativna žica? Eto, tako nešto se to zvalo. Ja sam dao odgovor na to. E onda je Jaci, pošto to njima dopalo, onda je Jaca njima rekla, ej, ali ima on nešto što je nudio Bogoljubu Kariću, zvao me zaista Bogoljub Karić godinu dana pre toga, da radim emisiju kod njega na BK televiziji. Kaže, vidi Mičko, ti bi mogao da dođeš, da uradiš, ono, vodiš neki program, onaj Letterman što tamo to radi, oni zarađuju po 2-3 miliona dolara. To što oni zarađuju, ti ne bi mogao da zarađuješ ovde, to odmah se razume. Iseče sam sebe, znaš, da ne obeća previše. Uglavnom, ponudi on meni, ja radim emisiju. Neku, na. I to ne neku, nego sednemo, donesemo 100-2 stolice, dovedemo šešalj i ti ga zajebaš. To je bila njegova logika talk show-a. Rekao, dobro, Bogi, ajde polako, da ja malo razmislim. Ne bi ja baš to možda tako. I odem ja kući i uzmem sebi nekoliko dana, sednem, napravim koncept Srpski nacionalni park. Po uzoru na Survivor, po uzoru na Attenborough-a, kako ja idem
kao naučnik, kažem, penzioner živi u ovoj grupi. I oni se tu hrane, sad ćemo da ga namamimo i tako dalje. Kako je već moglo to da se uradi? I odnesem koncept Bogoljubu Kariću, koji ga je pogledao, pa između 3 i 5 sekundi je trajalo gledanje, bez čitanja, iako sam na jednoj strani samo znajući da neće da mu dam mnogo vremena, okrenuo je drugu stranu, vidio cenu i rekao, ovo i nije skupo. Pa rekao, dobro, nije poenta samo u tome. Ali ništa, i dalje mislim da uzmemo 102 stolice i da zovemo Šešelja, ti ga da ga zajebaš. Rekao, dobro, Bogi, ajde, tu jednu nedelju smo rešili, još da rešimo 51 ostalu nedelju, idemo koga da zovem da zajebavam i možda neki drugi put. Odustanem od toga, ali taj koncept koji sam ja napravio pokažem Jaci Petrović. I ona se seti pa to pokaže kreativnom centru. Kaže, on ima nešto, neku ideju blesavu za neku TV emisiju, pa pogledajte to. Stupim u kontakt sa Ljiljom Marinković, urednicom, direktorkom i vlasnikom kreativnog centra, jednom visprenom, sposobnom ženom, uspešnom veoma i pre svega sjajnim urednikom, što je jako važno kod pisanja, imati dobrog urednika. Koja je to videla i rekla, vidi, meni se ovo nešto mnogo dopada, jel možeš ti ovo da razviješ malo u knjigu? Da knjigu od ovoga napravimo. A rekao, uopšte nisam razmišljao na temu knjige, ja sam teo pravim emisiju. Ajde, rekao, daj mi malčice da razmislim. I onda ja sednem i napravim tu neku ideju, klasifikaciju tih nekih endemskih vrsta, pošaljem i napišem jednu celu, pošaljem i ona kaže, to je to. Ovo je to. Naravno, dala mi je božanstvenih saveta uz pisanje, ne opterećuj se ovim, ne mora dugačko, ne mora ovo, bit će tu ilustracije, ovo ono, slobodno ovo, ovo ti je super, ovo ako hoćeš može, a i ne mora. Znaš, fantastičnih uredničkih tih caka, s kojima nisam imao ranije prilike da se susretnem, koliko je važno da te dobar urednik vodi kad nešto pišeš, znaš, to prvi put, ali i kasnije u životu. I kad smo to napravili, kad je Bob nacrtao to, kad smo mi to videli na papiru pre štampe, ja sećam sam Voji pokazao to u toj ranoj fazi i on je to video, prelistao to i kaže, ovo je mnogo dobro. Samo to je onako bila konstatacija. Mnogo dobro, kaže. Mi smo to odštampali i to je bez dana promocije, bez dana reklame, bez jedne mrve uložene u to da se o tome nešto čuje, pronašlo ljude. Pritom se knjiga pojavila istog dana kada mi je bila premijera Oproštenog koncerta. 24. decembra, sećam se datuma, 99. jer ja sam imao potrebu da ta knjiga izađe u 1990. I to mi je bilo mnogo važno. Da ne pređe u milenijum drugi. Da. I rekao da to ostavimo tamo gde i pripada krajnjoj liniji. Taj baš i bozuk ljudski i taj, to smetlište. Bio sam optimista, je li tako? Kada to veče na premijeri, došli su neki ljudi i ja, moj drugar, čestita mi, došli, onako prilaze, čestitaju u ovom plavom salonu Doma sindikata i kaže, kupio sam ti knjigu i pročitao, ono nije normalno. Rekao, kad si pre kupio i pročitao? Pazi, tog dana je izašla. On je već kupio i pročitao, čovjek. Što je inače dobra prednost te knjige bila. Bila je... Dosta brzo se pročitala. Brzo se čitala, ima dosta i slika. Ko slikovnica? Mnogi, koji nikad nisu pročitali knjigu, su mogli konačno da kažu, pročitao sam ovu knjigu. Znaš, u stvari su se prvo zabavili gledajući slike i čitajući, naravno, one šašavosti koje su unutra. Pritom, naravno, sve što unutra, ja sam to posle... U nekoliko navrata se vraća o tome da volim da vidim kako vreme utiče na nešto što uradim. To i dalje drži vodu. S izuzetkom onog nekog carinika koji više nije aktuelan jer nisu više sankcije, pa smo otvoreni, ti vidiš da to tamo radi. Ono gde sam mislio da treba da se dopuni, dopunio sam u drugom delu, koji je imao i svoju reklamu, i svoju promociju, i svoje, ali nije prošao kao prvi deo. Odnosno, knjiga nije prošla. Ali je prošlo ono drugo što ljudi nisu ni vezivali za knjigu, CD, Mica ubica. Mica ubica se zapatila kao lik koji u jednom trenutku ljudi nisu više ni znali. Ono, FT1P je ušlo u kolokvije. Da bome, FT1P se koristi. Znaš, to je prosto birokratska mantra, ali tako?
Mica Ubica koja je hit, žena koja je, ja sam to doživljavao na šalterima, a mi kaže, kad vidi ko sam, kao, ja nisam Mica Ubica, odmah dan kaže. Rekao, to ćemo tek da vidimo. Polako, tek smo krenuli. Tako da je, prvi deo je bio nenormalno dobro tempiran. Tajming je bio strašan i tema je bila dobra. I način na koji je obrađeno, nacrtano, napisano, sve je bilo savršeno. Drugi deo je bio, nije bio ništa lošije, ni napisan, ni zamišljen, ni koncipiran, sve. Nije bio isti tajming. Tajming je mnogo važna stvar u svemu što radiš u životu. I odnosi se i na umetnički doprinos, i na industrijski doprinos. Tu mislim, recimo, da se Walkman pojavio, recimo, mnogo pre, Walkman je druga priča, nego iPod je izmislio, čini mi se, Compaq. Početkom 90-ih je već postojao mali digitalni snimač koji je mogao 5 pesama, lupam, da ima. Međutim, iPodu nije bilo vreme tad, nego onda kad je Steve Jobs izbacio iPod, taj mali digitalni snimač, koji je nosio neko, ne znam, 15-20 pesama, koliko je mogo da nosi u to vreme na početku. Dakle, tajming je nekad, ne može da bude važniji od onoga, od proizvoda, duha ili industrijskog, opet kažem, ali ništa manje važan. Kada ćeš i kako ćeš, i način na koji nešto plasiraš, ali kada ćeš da plasiraš istu stvar, identičnu stvar, isto odglumljenu, napisanu, komponovanu, šta god, kada pustiš sad i kada pustiš sad, nema isti jezik. Pre 10 godina sam pisao neki tekst i analizirao taj fenomen koliko je zapravo tragično kada uradiš neku fantastičnu stvar pre vremena. Vreme, da. Kad uradiš nakon, kad bude kasno, ok, promašio si, već se desilo, ti si kasno odreagovao. Ali ako uradiš pre vremena, ti si uradio sav posao koji treba, a na kraju će neko drugi od toga da profitira. I to je uvek onako nekako prestrašan osjećaj. Nekad se desi da te ideje uspeju da opstanu, da doguraju do pravog trenutka. E, to je važno što si rekao, zato što postoje ideje kojima ne prolazi rok. Nije sad trenutak, pa neću o tome sad. Ja sam jednu takvu ideju imao i ona i dalje postoji, ali uključuje još neke ljude i još neke materijale koji su vanvremenski, koji jednostavno trpe protok vremena i to na nivou nekoliko decenija trpi. I istovremeno to se dešava i u svetu. Ti vidiš da svi ovi ozbiljni veliki filmovi su razvijani 5, 10, 15 godina. Ti pogledaš od Scorsesea pa nadalje šta su radili. Ljudi vide kad im se pojavi nov film, ne znaju koliko je verzija pre toga scenarija bilo potrebno, koliko vremena da se skupe pare. Pa nije bilo vreme, pa se radili neki drugi projekti umeđu vremenu, pa je tek onda došlo vreme. Tajming je jako, jako važna stvar. Kad se već dotičeš filma, ti si, pored svega ostalog što kad bi trebalo se pravi neka vizit karta ili nešto, ja sam, imam moj prijatelj, tvoj kolega i saradnik s vremena na vreme, Miloš Maksimović, mi kad smo trebali da napravimo najavu, kad je Miša bio ovde u epizodi, kao šta da mu napišem? Šta da mu napišem? A multimedijalna ličnost. Ti si sa nekim početkom 90-ih imao svoju prvu ulogu na filmu, ozbiljnije. Mislim, vrlo ozbiljno. Ja i sad povremeno pogledam to. Ali kroz karijeru si u nekoliko navrata imao veće ili manje uloge, nekada samo da začiniš nešto, nekada i da malo poneseš ovaj značajan deo radnje. Uklapa se sa svim tim tvojim talentima i interesovanjima. Suštinski, ti nisi glumac, ali glumiš. Ti si glumac po izboru, ne po obrazovanju. Ali kako izgleda to kada uđeš u taj svet? Kada, ok, bio si na sceni, bio si iza mikrofona, pa si bio na sceni. Kako je to kad si ispred kamere? Ispred kamere.
meni vrlo prijatno i opušteno. To je najkraće. Nikad nisam imao problem s kamerom, nikad nisam osjećam kameru u smislu ne može se ponašati ispred kamere isto kao da je nema, ali me nikad nije opterećivala. I ima ljudi kojima se vidi da znaju da ih snima kamera i u svakom trenutku iz pogleda se vidi da gledam te, ali u stvari igram na ono tamo, ali u stvari, znaš, neprijatnost, da. I onda ti deliš njima taj transfer blama, to klasična fora. Prirodno sam se osjećao uvek, jer sam duboko uveren da se gluma ne može naučiti, odnosno da je gluma isto talenat, kao i muzikalnost. Znači, ti se rađaš sa sluhom, e isto tako se rađaš i sa talentom za glumu. Kako bi drugčije objasnio to što deca od 4, 5, 6 godina od glume fantastično, ili od 10, 11, sve jedno. Znači, svakako pre nekog akademskog saznavanja o glumi, imaju to ili nemaju. Oni koji imaju mogu to od malih nogu, oni koji nemaju, ne mogu nikad. Pa mogu i da imaju dva fakulteta glume, ali ne vredi ništa. Ono što razlikuje decu glumce, odnosno te nediplomirane glumce od diplomiranih glumaca, ali pravi glumaca, ne govorim ovim drugim, odnosno od glumaca koji su to po vokaciji, po obrazovanju, po profesiji, je to što su ovi drugi osvestili da su glumci. To deca ne znaju. Ona, zato se dešava da neka deca glume kao mala, a da posle počnu se stide posle puberteta, pa više i ne glume. Sve su obavili što su imali u tim ranim godinama i tad su bili najspontaniji, najbolji i najuspešniji. Ima na YouTube-u jedan divan klip kako Spielberg na castingu za IT-a, za dečaka. Jesi video to? Da. Tu se vidi recimo šta je emocija i šta je glumac koji je rođen, taj mali. On je kasnije glumio, ali vidiš ga kasnije ispred kamera, osjeća, ima malu jednu nelagodnost. Govorim u intervjuima, ne u filmovima, ima jednu malu, blagu nelagodnost, uzdržanost, koju tamo nije imao. Tamo je bio onakav kakav je, prirodan, emocionalan, zaplako je, bio užasno iskren, nevjerovatno je bio iskren. I dobio ulogu odmah na licu mesta, naravno, ono se ne može slagati, ono su plakali svi iza kamere, to su posle pričali. Dakle, gluma se može usavršiti, ali ne može se naučiti. Niko te ne može naučiti da budeš prirodan. Jer šta je gluma u stvari? Gluma je, svi smo mi glumci do trenutka dok se ne uključi kamera. Dokaz za to je skrivena kamera. Kad vidiš skrivenu kameru, ti vidiš u stvari jedan film, jednu predstavu koja je božanstvene glumce ima. Strašno su ubedljivi i iskreni. Jer ne znam. Ali kad se upali, kad se odnosi u DD, evo ga, osmi, ja, pa, malo neprijatno, To je ta razlika između pravi glumac koji je osjeća glumu i može njim da se bavi, može da se ponaša ispred kamere kontrolisano, a dovoljno prirodno da izgleda kao da kamere nema. I ti u stvari donosiš sve vreme iluziju da kamere nema, jer kamera je jedno nevidljivo oko koje publike koje je ušlo u tu sobu i gleda tog glumca, šta on radi kad je sam ili šta njih dvoje radi kad su zajedno. Zato je to teško, to nije lako biti ubedljiv glumac. Jako je teško, ako nemaš talenta, onda je nemoguće. Ako imaš talenta, onda je teško odglumiti bilo šta. Ne možeš dakle bilo šta da odglumiš. Biti glumac ne znači glumiti sve. Ja dakle ovo pričam iskustveno, ne kao svršeni glumac, nikad nisam ni otišao na akademiju, mene pitala nedavno sad posle Kljuna Ljilja Blagojević, kaže, pa ti si, kaže, glumac koji, ova akademija naša je, kaže, veliku grešku napravila što te nije primila. Rekao, pa no što da me primala, ja nisam ni bio na audiciji. Kaže, nikad nisi bio na prijemnom, ne. Rekao, ne, ja nisam ni želeo da se bavim profesionalno samo glumom. Nisam hteo tu vrstu ograničenja.
Ja sam hteo, ako mogu ponekad da glumim negde nešto, ako me neko zove, pa se to meni dopadne, hoću. Bio sam dugo u Fioci koja se zvala Indeksovo pozorište, satira, imitacija, ovo ono, i nisu me ni zvali. A i to što su me zvali, meni su više zvali iz tih koprodukcija stranih. Ja sam ostavio u nekoliko filmova traga, male su to uloge, ali ovaj, kažem, nisu bili opterećeni time. A za ove druge stvari ti moraš da se krećeš među tim ljudima u tom svetu filmskom, pa i televizijskom, ali sad govorimo o filmskom pre svega, da se kre, da budeš tu, da im budeš pred očima, jer casting direktori, odnosno oni koji kod nas, ne postoje baš sami casting direktori, kod nas to rade reditelji uglavnom, ili producenti, su ljudi koji prepoznaju onoga koji im treba u nekoj određenoj ulozi, možda i ad hoc, možda na licu mesta, možda te malo prije kaže, sam nešto pada na pamet, pa takav mi treba za jedan projekat što sad radim. Hajde dođi bre da probamo to. Eto, tako to nekad nastaje. Vrlo retko se pišu uloge za određene glumce. I to se dešava, ali nije to pravilo. Pravilo je da ti pišeš lik, pa onda tražiš ko se uklapa u taj lik. I meni je slatko i drago kad me neko zove da radim nešto, a polako počinju sad da me zovu. Ne prihvatam ja baš sve što me zovu, ali počinju da me zovu za neke stvari koje su meni zanimljive i izazovne. I zato otud recimo i ova priča sa Kljunom, u nečemu sam se našao, u čemu, u vrsti uloge kakvoj nikad do sad nisam bio. Ozbiljnoj i a mora bude ubedljiva. A pritom nemam na sebi ni grama šminke, ni grama maske, ni grama kostima. Nemam ni kostim, ni šminku, ni masu. Sve samo onakav sam kao što sam sad. I znači treba da vas ubedim da sam debeovac koji je ovakav i onakav i da zračim na jedan čudan način. I očigledno je uspelo. Boga mi jeste. Ove, malo sam, mi smo se čuli pre toga, pa smo se čuli nakon toga, nije mi bilo sve jedno kad smo se čuli nakon toga. A, znam. Gledaš, ovaj me sluša, sigurno. U tom nekom periodu ti si nastavio i sa u tom nekom periodu, da kažemo 2005. 6. 7. i taj, da kažemo, prva decenija ovog novog veka i milenijuma, ti si nastavio i sa autorskim radom kroz pisanje. Imao si jedan period kada si pisao kolumne. Zanovosti, da. Zašto si ih pisao i zašto si prestao da ih pišeš? Pisao sam i zato što me pozvao Manju Vukotić, pročitao je neku moju reakciju na prednovogodišnje Trpeza, je bila neka komentar je bio, inače izbegavam da pišem i da izgovaram te kratke komentare u mikrofon novinarima koji u potrazi za bilo čime što bi objavili tih dana pred praznike ili po nekim drugim povodom, političkim, ovo nije bio politički, traže izjave. Ja ne volim da im izlazim mnogo u susret s time, zato što ne volim na brzinu da objavljujem bilo šta u medijima. Zato što u medijima, znaš što danas, kada to više nisu novine koje traju jedan dan pa se pocepaju, bace i nema ih, nego ostaje na mreži. Da, kad izguglaš. Čitavog života ostaje i onda ti treba da stojiš iza svega što si rekao. A ja volim da stojim iza svega što sam rekao. I trudim se da ono što zaista mislim i kažem, jer sutra da ne bi došlo u situaciju, znaš ono, da zaboravim šta sam rekao. Što kaže, ljudi koji lažu moraju da imaju mnogo dobru memoriju. To je problem, ja. Dakle, to je najsigurnija stvar govoriti istinu i ono što zaista misliš. I dakle, Manjo me pozvao i rekao, bil ti pisao kod mene kolumnu subotom u Novostima? Rekao, nedeljnu. Pa kaže, kako drugčije? Pa rekao, zato što ja imam drugi predlog. Ja ne mogu da preuzmem obavezu da pišem, to je ona moja klaustrofobija, nemoj me samo mnogo ograničiti obavezama čiji autor nisam sam, nego me ti zoveš u neku obavezu. A znači što novinarska obaveza je vrlo nezgodna stvar. Rekao, ajde svake druge dve nedelje, pitamo Voju Žanetića, ja ću te ga pitam, rekao, da on piše svake druge, a ja svake prve, jel? Ajde, kaže. Ja to i uradim. Ja nabacim Voji, u stvari Poslić, sebe rasteretim svako nedeljnog pisanja. Ja sam tu celu godinu pisao tu kolumnu, lepo sam uživao, da, bilo mi je uslov da ne mora da bude politički komentar, aktuelni politički komentar, da ne mora da bude baš te nedelje i ništa drugo. I on rekao, okej,
da ne mora uopšte bude politike, on je rekao, ok, manje. I onda sam rekao, dobro, to će se zvati što kaže naš narod i ja ću se onda igrati s tim. I igrao sam se. Vojan svoju nazvao gde bi nam bio, gde smo ono stali. I on je mnogo duže to radio. On je to radio, boga mi, 10 godina. Da, da. Ostao je on tamo i radio to. On je knjižicu, jednu knjigu je izdao. Izdali su mu oni stvari. Sa, i to je lepo što je izdao knjigu s tim kolumnama, jer to su jako slatke su te njegove kolumne bile. On je mnogo više to nego ja. On je prosto to radio i u Dnevnom telegrafu kod Ćuruvije. I to su bile božanstvene kolumne tad kad je to radio. Ali ovo je trajalo sve do momenta, puni godinu dana, sve do momenta dok nisam doživeo urednika, ali na drugi način. Naime, ja sam napisao tekst koji se odnosio na Miškovića i na Čedu Jovanovića. Oni su imali neki, sad se teško i sećam u pitanju, znači 2008-2009. godina, teško se i sećam šta je tačno bilo, ali su imali neka je priča bila između njih dvojice. A ja sam to nazvao o Mišku i Čedi, igrajući se u stvari sa dva nadimka Titova. Jer Tita smo zvali Miško iz Miško, vozi Miško i tako dalje, ko to tamo peva, mislilo se na Tita, naravno. A Čeda smo ga zvali isto kolokvijalno, izraz za Tita je bio Čeda. Tako da sam spojio priču o Mišku i Čedi, o dva realna savremena lika i priču o Titu. I u stvari zavezao to kako bi ovde svako volao da bude Tito, ali lepo je to bilo sročeno. Znaš što je Manju meni zaustavio tu kolumnu i rekao, ne možeš ti mog šefa da zoveš Miško. I to je bio prvi udar u zid gde je urednik meni tražio da ja promenim naslov. Do tad ništa, prethodnih 15-20 kolumni ništa, on jednom tražio promenim naslov. Ja se zugrizem za jezik i za usnu i promenim naslov, nije meni toliko bilo stalo do naslova, nađem ja drugi, nije važno. Međutim, završetak priče je nastao par meseci kasnije, kada je, 2008. je bila, priznato je Kosovo, 17. februar, sećam se i datuma, vrlo nezgodna nedelja, znači priznavanje Kosova, vreme Koštuničine vlade, priznanje te države Kosovo, šta li, kako su to oni formulisali, i sad je trebalo napisati kolumnu. E, to je nezgodno, u takvoj situaciji pisati kolumnu. I ja sam napisao nešto što se zvalo Ja ništa ne znam. A moram da ti ispričam i kakva je bila, o čemu se radi. Bazirana na liku, ja sve vreme o tome pišem. Ima jedan lik, kaže, kod mog tasta koji je radionica pored, pošto moj tast imao servis, elektroservis blizu na Zvezdinom stadionu, i tu to je bio neki lik, inače penzionisani pilot Jata, koji je jako duhovit čovjek bio i imao je firmicu za nešto, ne znam svačno za šta, ali je bio na nezgodnom mestu odmah pored ulaza. Cela taj deo ulice Ljutice Bogdana je 1A, uključujući i stadion. 1A, stadion i sve do stadiona, nevjerovatno. Aj, bar da je jedan, nego 1A, pazivo. Ko za vraga, kogod uđe na taj parking, ide pravo kod ovoga na vrata i kaže, izvinite, gde je ovde taj i taj, jer 1A je sve to živo tu. I onda on, jedan, morao čovek, taj Cile, da kaže, to vam je tamo, to vam je ovamo, to vam je namo, i on se pretvorio jednog saobraćajca u dispečera, informacija, infopult. Ne može da radi čovek ono što radi. I šta je on uradio? On je na jednom kartonu napisao, ja ništa ne znam. I zalepio na jednu letvu. I kako ko uđe, izvinite, samo da vas pitam, a on ovako podigne to, on piše, ja ništa ne znam. Izvinjam se. I odu ljudi, neće gube vreme s ludakom. I on je svoj problem rešio. E, ja tu priču ispričam i kažem, e, ovo je moj odgovor na pitanje priznavanja Kosova. Na pitanje onoga šta se dogodilo ove nedelje. Ja ništa ne znam. I završim na taj način. Dakle, ništa nisam rekao što bi se moglo pogrešno protumačiti. Ono, ja sam izbegao, napisao sam kolumnu, ali sam izbegao da prokomentarišem. Suviše to vruće bilo. On je zabranio tu kolumnu, odnosno nije je pustio. E, za mene je to bio trenutak kad sam rekao ne, više neću da radim. Ne znam zašto će ovo uradio. Napisano je tako da bi bez ikakvih problema moglo da ide.
potpuno pametno skockano u ovom trenutku osetljivom. Zašto si to skinuo? Ne znam, ne ulazim u tvoje razloge, ja više neću ovdje radim. Eto, to je bio razlog zašto sam prestao. A lepo sam se zabavljao dok sam pisao i hvala mu na toj prilici da to radim tih godinu dana. Pomenuo si u jednom trenutku projekat koji takođe ja obožavam i dan danas ga ponekad pustim, pošto sve to postoji na YouTube-u, pa onda može se gleda i naknadno. A to je projekat koji si radio sa Halo oglasima Pozovi M, ili će on tad. Te si bio ti, gde su bili kasnije neki gosti tu sa tobom, gde ste u suštini zajebavali ljude, tako što ste zvali ljude sa oglasa, koji su postavili oglase i ti si onda sa njima pregovarao oko kupovine i trgovine. Da, sad si upao u zamku jednu, potpuno jasno zašto, kad si rekao zajebavao ljude. Nadam se da si svestan da nije bila osnovna namera da ja zajebavam ljude. To je za mene od samog početka bio sociološki, psihosociološki eksperiment. Jer ja da sam hteo da zajebavam ljude, ja bi im stavio imena i prezimena i slike. I brojeve telefona. I pristo bi na ono Bogoljubovo sa Šešelj. Tako je. I zvao bi da vome Šešelja da ga zajebavam. Ja nemam potrebu da zajebavam posebno nepoznate ljude. Međutim, ja imam potrebu da, imao sam potrebu, to smo iz Indeksa još poneli to oglasi, sa oglasima, to smo tamo prvo počeli radimo, i video sam da u stvari ljudi svašta pišu u tim oglasima. I meni nisu obični bili zanimljivi. Meni su bili zanimljivi oni neobični. I sve smo skockali. Subota, pre podne, tad smo snimali tu emisiju, kad su ljudi inače kod kuće opušteni, oni koji su dali oglase čekaju da ih baš tad zovu ovi koji treba da ih zovu. Dakle, svi su oni bili spremni, nabaždareni na to da ih neko zove za njihov oglas. Nije tu bilo iznenađenja. Tako da nije bilo šta me ovaj zadržava, šta ne. To su ljudi koji su dali oglas da bi ih neko zvao i da bi pričali o tome. Ja sam u te razgovore ulazio, provocirao onoliko koliko sam procenio da može, a da me neko ne provali. S druge strane, doživljavao provokaciju, jer sam se pravio gluplji i ograničeniji nego što jesam, da bi njih navuko da misle, vidi ga ovaj glupak, sad ću da ga zezam. Pa jedan broj njih mislio da zeza mene, ne znajući da će na kraju u stvari oni biti u žrtve, ulovljene u to. A sve smo to spakovali i pravno, tako što smo promenili elektronski, podigli, spustili pitch ili podigli glasa, znači visinu glasa, ženama smo ga malo spustili, muškarcima smo ga malo podigli, da se ne bi prepoznavali i izbegli smo sve one identifikacione elemente, adrese, telefone, imena i tako dalje. Gradove. Jedini grad koji sam ostavio je u jednom trenutku kad neki zelenaš sa UBA bio, i to neka pozajmica bez para, gde baš je zelenaš bio u pitanju i to je jedini put gde smo ostavili da je na UBU, ne znam, taj čovjek bio, i to smo svesno uradili, inače svi ostali su bili zaštićeni i ovoga su prepoznali tamo na UBU i onda je on bio ljutko puška i slao pismo da će na bombu da baci na B-92 i da ga je nadrljao Veran Matić. Mene nije pominjao, ali bomba na B-92, pa smo mi to, ovi moji su tamo prijavljivali policiji, pa je policija rekla, evo te brenete, ništa, ti koji pišu da će bace bombu, ne bace bombu. Ovi što će bace bombu, oni dođu i bace bombu. Onda najavljuje. Tako da, naravno, ništa nije bilo toga. A svi ovi ostali su bili zaštićeni i nisu bili bitni ljudi. Bile su bitne te pojave društvene koje izazivaju ljude da na određeni način kupuju, prodaju ili razmenjuju ili svoje usluge ili proizvode, tako dalje, tako dalje. Ja sam te najzanimljivije birao uz pomoć Vlade Aleksića, koji mi je tu mnogo pomagao. On je bio reditelj i pomagao mi, ja sam imao montaži mnogo. Mi smo naravno dosadne delove izbacivali, ostavili smo samo one zanimljive i bilo je nekih koji prosto nisu mogli da idu zato što ne bi bili fair i bilo bi kao da je zajebavanje ljudi. Ima taj čitav jedna fijočica puna takvih oglasa koji nikad neće uleti svetlost dana zato što bi oni bili jedan korak preko granice. Jer su sticajem okolnosti morali da odaju svoj identitet zbog toga da bi se fora napravila. Evo samo mogu da dam jedan primer da je žena dala oglas prodajem dva para jelenskih rogova u potpisu Jelena. Kako da se ne javiš na to? Jeleni.
za jelenske rogove. I to kao stručnjak... Dva para. Za dva para. I to kao stručnjak koji je jelenolog. Ja sam bio jelenolog koji se time bavio i koji je nju pitao između ostalog, jer vi imate sertifikat, imate rogovnik. Gde ulazimo u to koliko parožaka imaju koji rogovi, a ona vrlo naivno i zainteresovano sluša. To ide dotle da ja nju šarmiram tokom toga i ona mene zove da dođem u njenu kućicu na rubu šumarka iznad, nije bitno gde, da ja kažem, ja vrlo rado došao da vam vidim šumarak, ali ostavit ćemo to za neki drugi. Ne mogu, verujte, nije da nemam poverenja u vas, ali ne mogu sa nepoznatima prvi put da, pazi, ja se krijem od nje, ja ne želim ja da... I ona to ceni, ona žena izgore tamo, s one strane, ona tela me sudaje. Dakle, bilo je divnih i božanstvenih razgovora, neki od njih nisu mogli da idu iz objektivnih razloga, neki su bili previše morbidni, jer se na kraju ispostavilo da neki čovjek koga sam zvao, jer je prodavao 502 SMS poruke. Knjigu sa 502 SMS poruke. Kakve SMS poruke 502? Zovem, ispostavi se da čovjek čuvar u zatvoru i da duge noćne sate provodi tako što piše duhovite, uslovno rečeno, SMS poruke za druge ljude. I to izda u knjizi. I onda ljudi to kupe, pa kao ako nemaju svoje ideje, onda oni šalju jedni drugima. Romantične razloge, ove, one i tako dalje, i tako dalje. Ja rekao, gde nađeš se baš 502? Pa kaže, to je druga knjiga. Prva knjiga je bila 386 SMS poruke. Ovo je dopunjeno stanje. I mi prolazimo, on meni čita te svoje poruke i ja reagujem na njih i to je urnebesno. I on konstatuje da to, kaže, ti si jako duhovit, ti bi mogao to da pišeš. Da bi došli na kraj, kad on meni u razgovoru kaže, pa otkud ti ta ideja? Pa kaže, eto, ne dugo sedim, pišem noću to, žena mi je bolesna, ima rak. Kaže, pa gledam da skupim i neki nova. Uf, kad mi reče to, ja rekao, a ja sat vremena već pričam s njim. Tog trenutka sve pade u vodu, bilo kakva ideja da će to ići u to, odjednom pojavljuje se emocija neka druga i ja mu kažem, dobro, jel imaš nešto protiv da se ja sad malo razotkrijem ovde. Ja nisam ovo ozbiljno zvao, ja sam taj i ovo zovem, izvini, nisam znao da je takva situacija. Pa kaže, pobogu, pa nije ništa, ništa ti nisi uradio. Nasmeo si me, kaže, lepo. Pa znam, rekao, ali ja sam ovog teo da pustim, a neću pustiti sad zbog ovoga, ali ću ti naručiti tri knjige. Je li to okej? Ja kaže, lepo bi bilo. Ja naručim te tri knjige da mu malo učinim čoveku. Ali, kažem, to je bilo čak i emotivno i onako na jedan način, ali nije moglo da ide. I bilo je takvih još nekih ogla. Ovi drugi, ovo su sve ovi straight, da tako kažem, straight ludaci bili, onaj koji je imao neku ideju, koji je uslio biblijski san, pa motel u obliku krsta i tako dalje. Mislim, to je kako se ne pošaliti s njim, jel? A čekaj, jednu stvar samo se ne sjećam i pokušavao sam ono da rekonstruišem, ali nisam uspeo. Vi ste zvali oglase koji su zapravo izašli u novine. Jeste davali oglase? Da, apsolutno. I davali ste. Znači, bilo je dvosmerno. Pa evo ova ta pozajmica bez para s tim zelenašem, ta je bilo, ja sam dao oglas, davao bih pare na pozajmicu. Kraj oglasa. Mislim, ko to radi uopšte? I ko se javlja na takav oglas? I onda shvatiš da se javlja zelenaš, koji pokušava da ušićari nešto, pa se na kraju razočara jer shvata da ja u stvari nemam para, ali da bi vrlo rado uzimo kamatu. Ja. Iako nemam para. Doduše, uzimam samo 2%, zato što ništa ne dajem. Ovi drugi uzimaju 10%, oni daju pare, ali uzimaju 10%. A ja sam skroman. Ja 2% i to je to. Samo dođem svaki mesec dana, uzmem svojih 2%. Nije jasno od čega preuzmeš 2%. Pa, mislim, od ovo što se dogovorimo. I onda sam mu napravio neku matematiku koja je tako bila neponovljiva, da čak ni sam nisam uspeo da ponovim dva puta. On mi tražio da ponovim jer nije mu bilo jasno. Rekao, ni meni nije, ali dobro, ponovit ćemo. To je urnebesno. Pozajmica bez para je urnebesna. I kaže, nije ni čudo da sam on posle nadurio, ali baš me briga. Za zelenaša nije mnogo briga što se naljutio. Opet, hronološki negde u tom periodu kreće tvoja priča sa ozbiljnim predstavama, odnosno sa, da kažemo,
tvojim autorskim radom koji nema veze sa Indeksovim pozorištem i tim delom imitacije humora i toga svega. Prva predstava koju si uradio je po tekstu koji Bernarda je... Bernard Ludwig, da. Ali koliko sam shvatio, tekst jeste inspiracija, ali si to, ti to da. Preoblikovao. Da, dosta je, ono se menja, zato što austrijsko-nemački humor ne prolazi na našim ovde prostorima. Ili bilo gde drugo. Bilo gde drugo, sem u Austriji i Nemačkoj, jel? Tako da, kad sam ja dobio to, Gane Pecikoza mi je to predložio, zato što je video neko moje gostovanje kao doktora Dragoljub, kako sam se predstavio. Naime, šta je bilo? Bilo sam u Domu sindikata, Dan srca je bio, pa me moj prijatelj Miša Ostojić, čuveni naš kardiolog i akademik, on je predstavio, on je mene zamolio da vodim to sa Mirom Bobić, Mojsilović, onda smo mi vodili to, otvoren dan bio, pa ljudi uđu u Dom sindikata, ko hoće, gleda, sluša. I mi smo imali mali program, ona je vodila, ja sam joj malo smetao kao doktor, malo je pregledao, merio je pritisak. I tu su iznad visile neki helium baloni u obliku srca, iznad bine u Domu sindikata, ogromni. I onda ona primetila da ja to nešto stalno gledam gore, kaže, doktore, zašto vi stalno gledate, a ja onako u belom mantilu sa stetoskopom, Dragoljube, zašto vi stalno gledate gore u te, u te balone, u srca od helijuma? Pa rekao, zato Miro, što razmišljam, hvala Bogu da je ovo dan srca i da je ovo, da ste ovde, da je ovde reč o kardiologiji. Zamislite da je ovo dan urologa ili ginekologa, šta bi ovde visilo? U kom obliku bi ovi baloni bili? I to Gane čuje i kaže, ur nebesno je ovo što si rekao, palo mi na pamet da bi mogo ti da budeš, bre, taj, imam ja jedan tekst, neki Austrijanac pisao, i nabavi mi taj tekst, mi ga prevedemo, 6 meseci je trebalo priprema, i onda krenemo da radim. Ja još uvek radim tu predstavu, sad ne u Doma kolida, ali 150 i nešto predstava sam odigrao toga. I po svetu smo išli, po Kanadi, Americi, Dubaji, ovamo, namo, Skandinaviji. Baš smo se naigrali toga i igrao bih je i dalje, možda ću je igrati kad prođe ovo, pa u Akademiji 28. U Akademiji 28, da. Nema politike, nema imitacije, ima priče o muško-ženskim odnosima, dakle, i oni koji bi me stavili u fioku, nemoj crna lista, ali ono, ne mogu, sa tom predstavom zaista mogu da igram bilo šta i bilo gde. A druga predstava? Danas sam je divno dno. To je nešto sasvim drugo i to je onako bio sublimat i vojin i moj. To je Indeksovo pozorište posle Indeksovog pozorišta i to 20 godina, skoro posle, 15 godina posle Indeksovog pozorišta smo nas dvojica seli i napisali nešto što je postajalo samo kao ideja dno, dnevne novine i oglasi, tabloid dno. Što je onako, opet kažem, sublimat svega onoga što mi mislimo o tim tabloidima i o tom nadri novinarstvu koje se ovde zapatilo i toliko lepo cveta. Krenulo je od ideje, a onda smo seli dali sebi dovoljno vremena da napišemo, da iskoristimo sve te moje likove i čak delimično bazirano na Nacionalnom parku Srbija. Jer ona pevaljka je u stvari slična, isti je lik koji je ona pevaljka. Kriminalac je, jes malo liči na Kristijana, ali u stvari je kriminalac, mislim, arhetipski. Pop je pop, nikakav konkretan, Louis Vuitton, jeli, epitrahilj i ostalo. Penzioner je tu, naravno. Tu je i neki biznismen. I na kraju krajeva tu je taj Superman, tadašnji premijer, koji je sve to objedinjavao i koji je davao tome svemu jednu dramaturgiju koja se provlači kroz celu predstavu. Strašno zahtevna, fizički naporna predstava, gde ja 7 likova glumim, preslačim se, fantastični kostimi koje mi napravila kostimograf, Jelena se zove, ne mogu prezimena da se setim, fantastično. Nešto što u roku 3 minuta možeš da skineš jedan i da obučeš drugi, a ne zaboravi da se ja tu oblačim i u ženu, i u ćelavog čoveka, i brkovi, i perike, i šta sve, i na kraju Superman. Dakle, jako logistički složeno i kako da kažem, komplikovano, iznurujuće na prvi pogled i zaista 2 puna sata to traje. Srđan, koji je taj voditelj koga smo pažljivo odabrali,
jer je izvanredno dočarao tog jednog ljigavog novinar je, ali u stvari bi za 100 evra svašta radio, pa na kraju doživi da ga isponižavaju, ispljuju, pa i istuku i da ne dobije 100 evra. Ali dobit će jednom drugom prilikom, jer taj Lale mu je obećao i tako dalje. I dakle, ta promena je bila toliko ubedljiva i dobro urađena da su neki ljudi koji me ne znaju, a koji su bili dovedeni na tu predstavu, dakle, to mi je posle ispričano, kaže, bila neka žena koja je doveo je neko i rekao, ajde, idemo večeras na predstavu, koju predstavu, pa evo, vidjet ćeš, ajde, nije važno, je dovedu je tamo i kad je odgledala žena predstavu, ustaju i kad smo izašli nas dvojice se poklonimo, ona kaže, a što ne izađeš ovi ostali glumci se poklone, nego samo ova dvojica, Superman i ovaj. Dakle, žena nije shvatila da je to jedan čovjek sve vreme bio, da se menio, jer me ne zna odranio ili bila nekdo u inostranstvu ili šta je nešto, nije ni važno. Uglavnom, kombinacija kostima, uloga, imitacije i dočaravanja tih sedam likova u dva sata, a svi različiti, a svaki daje svoj doprinos ovom i celoj situaciji, je jedna lepa kombinacija Indeksovog pozorišta i Nacionalnog parka Srbija. Nacionalnog parka kome smo dali omaž na taj način, Voja i ja, Indeksovog pozorišta u koje smo najviše on i ja autorski i ulagali bar za te žive predstave. Išlo bi to i posle, ali je stalo zato što iz dva razloga. Prvo, Dom sindikata se zatvorio i posle toga pretvorio u Kombank dvoranu, znači sledećih godinu i po dana je bio adaptiran, a drugi razlog je bio što više nismo imali Vučića kao premijera, nego je tog juna meseca te godine, to je 2017. on je postao predsednik. Tako da se moralo je mnogo da se promeni u samoj predstavi, a našto u onim snimljenim delovima u kojima je on premijer. Sećaš se, nazad piše Vlada i bajke Republike Srbije i on ide i priča, ima tu konferenciju za štampu non stop, jednu veliku konferenciju za štampu koja se prekida ovim intervjuima. A koja je u stvari smišljena od strane nas dvojice da mogu da se presvučem za to vreme. Tako da je to jako, jako dobra, jako sam zadovoljan tom predstavom. Mislim da smo tu, Voja i ja, upakovali zaista sve što smo u tom trenutku hteli da kažemo za tu situaciju. Ne samo u vrhu naše politike, nego u društvu, pošto je to presek kroz vrste. Zato kažem Nacionalni park. Mi smo presekli, sociološki jedan presek smo napravili i bez obzira što je to iskarikirano, naravno, ali ti shvatiš da to baš i nije toliko iskarikirano. Da je u stvari naš život iskarikiran već. Ova metafora je se pomešala, ono što Duško Kovačić kaže, pozorište potkazuje život i šta je ovde scena, šta je ovde bina, šta je ovde ekran, šta je realno, sve se to izbrkalo. Čist dokumentarizam. Plješ. Plješ je jedna od retkih stvari sa televizije koju sam gledao redovno, do duše nikad je nisam gledao na televiziji, uvek sam čekao da izađe na YouTube, jer nema šanse da ubodem termin da ga gledam. Tako je. Tada kada je. Ali Pljiž je bio moj nedeljni ček šta se dešavalo, pošto se trudim da ne budem previše informisan. I mnogima je bilo to. Mnogo mi je značio i mnogo sam ga voleo i pričao sam, kažem, i kad je Voja bio sa njim o tome, posebno o onom delu zašto se on onoliko smeje. Mislim, ja potpuno razumem zašto se on čovjek smeje, ali onda kad je objasnio kako zapravo nastaje to sve i da ti baš nikako ne smeš da budeš u liku ako se ne snima, jer onda to nije to. Ono što bih voleo je... Pljiž je trajao neke 3-4 godine. Tako. I bio je koncipiran kao sezonski program. Dakle, nije išao u kontinuitetu, jer verujem da bi bilo neizdržljivo. Ne samo to, nego nije ni moglo. Ono, leti se svakako pravila pauza, pa i ovi drugi, duge emisije, Ivanović, Kesić, i oni prave te pauze. Letnja svakako, a i zimska bude neka. Samo je njihova uvek bila kraća. Naše su bile pauze duže. Voleo bih da mi daš neki svoj utisak sada, kada je ta priča zaokružena, šta ti je to dalo, koliko je tebi Plješ važan i koliko ti je značio i naravno da mi kažeš, a zašto ne više? Zašto ga nema? Pa ovako, ne bi ga bilo, za početak, da nije bilo Jugoslava Ćosića, koji je
bio veoma uporan, tvrdoglavo uporan, da me pozove i zvao me, a znamo se iz Indeksa 202 i on je pisao predstavu za Šaku Glasova, recimo, onu jednu pretpostavljenu predstavu. To smo baš kad je Voja bio objasnili da, iako ljudima Jugoslav ne deluje kao osoba koja ima smisao za humor, on je zapravo vrlo. Ja, duhovit je Jugoslav, vrlo ume da, ali on nije pratio tu liniju, on ne prati i ovo što je radio, ove pressing, ove, jednostavno nije hteo da ide u tom pravcu, ostavio je to negde za neku raniju fazu svog života. Ali je imao ideju da mene dovede na N1 i da ja nešto tu, šta god, komentar ono nešto nedeljno. Pa kad je vidio da ja nisam nešto baš za te nedeljne komentare, jer mene to nikad nije dovoljno interesovalo, pa sam i Manju svojevremeno rekao, nemoj da pišem o politici nedeljno, ne interesuje me. Tera me da mnogo više ulazim u informacije nego što želim. Onda je predložio, pa ajte ti i Voja nešto. Znači, on je predložio, ajte ti i Voja nešto. Pa smo onda Voja i ja pričali, rekao, Jugoslav me u to vreme baš davi, rekao, sa ovim, ajmo zajedno da odemo oko njega, da mu objasnimo zašto nam se ne radi tako nešto na nedeljnoj bazi. I onda nas dvojica odemo zajedno. Međutim, on je čovjek toliko bio za da se nešto, da nam ponudi da nešto tu uradimo, da je on na kraju predložio i Dražu. Dakle, Jugoslav je predložio i Dražu. Evo Draža, pa je moglo to malo da osveži i vas dvojicu i to i tako dalje. Mi smo u jednom trenutku rekli, ajde, ja bih toliko navalio čovjek da nam da televizijsku emisiju, ajde da probamo. Bala te emisije. I mi sednemo, dao Bog kakvi smo i Voja i ja, tu temeljni Draža je malo iz druge priče, on je novinar, dnevni. Nema tu temeljnosti baš tolike. Jel? Ne možeš ti budeš temeljan i da dnevno izbacuješ stvari. A ja i ovaj smo mnogo temeljniji u tome i mi kad pripremamo, mi smo Indeksova pozorišta pravili na sezonskoj bazi, ne na nedeljnoj, ne na dnevnoj. I sa druge strane, znači, sezonska baza je veća obaveza jer moraš za celu sezonu da pokriješ sve te likove i događaje. Ovde moraš na bazi nedelju dana. Znači, nije strašno i ako nešto ne upali 100%, upali će iduće nedelje. I pristanemo i počnemo da tražimo način kako to treba da... Ključ je bio kad smo pronašli sedenje. Tri fotelje u Mercedesovom znaku. To je bio ključ i tu je proradilo. Onda smo se dogovorili da budu sasvim druge boje od boja N1. Znači, tamo je sve plavo, sterilno, plavo, belo, znaš već ono, info. A mi smo hteli toplu, kućnu boju. Lampe, fotelje, tepih. Dnevna soba. Dnevna soba. Sede tri prijatelja, prva verzija tri dede sede, tako je, smo se zezali da bi moglo se zove to, pa onda trebalo se zove šta je tu smešno, tako dalje, onda meni palo na pamet, ma što bi mi to tako, što mi to ne bi nazvali po nama? Petrović, Ljubičić i Žanetić, skraćeno Pljiž. I kad sam njima dvojici rekao, posle jedne pauze od recimo 3-4 sekunde, obojica su drugi, Pljiž, tako blesavo idiotski zvuči, da je simpatično. I kome god sam rekao, pošto sam malo istestirao, vidim da im je ok. To je bilo rešeno ime, rešena je bila forma, krenuli smo bez ikakve najave, ako se sećaš, bukvalno nikakva najava nije bila, samo se pojavila emisija jednog petka uveče na N1 i momentalno zaživela. Kao onaj nacionalni park što je zaživeo u trenutku bez ikakve reklame, tako je Pljiž zagolicao ljude na pravi način. Znači, način na koji smo mi pristupili tome je bio svež, nije on bio ništa originalan u smislu sede neki ljudi i pričaju o nekim aktualnim, to radi svako večer neka emisija. Način na koji smo uradili, pored komentara smo imali tu atrakciju mojih likova, koje sam mogao da dočaram ove imitacijom, a ove neke druge da stvaram. Imali smo atrakciju Songa, imali smo priču za Laku noć koja je trebalo da završi, da zakuca stvar. Meni je bilo jako važno da imam balans između one humora i stava, kolumnističkog stava, koji je u stvari priča za Laku noć, u stvari kolumna, video kolumna, faktički. To se i posle pokazalo kad sam izbacio knjigu, gde one jako lepo funkcionišu u knjizi.
I ovaj, sve to zajedno, pa plus 3 godine prakse, gde smo mi to i brusili, vežbali, dodavali, uvežbavali. Kad se pogledaju te prve emisije i kad se pogledaju poslednje dve sezone, vidi se koliko smo mi u stvari napravili taj jedan modlu, jedan taj šablon, koji je na kraju bio vrlo sličan iz emisije u emisiju. A na početku smo malo lutali, tražili, ali je duh ostao isti i svako od nas je doprinosio na svoj način. To ne bi bilo isto da su bila neka druga trojica, to ne bi bilo isto da sam ja bio sam, kao što je Jugoslav na početku predlagao, ili da smo bili Voja i ja. To je zaista Pljiš. Znači, zaista smo proizvod doprinosa trojice duhovitih, kreativnih i na različit način doprinosećih ljudi. Znači, na različit način, to je važno. Jer nije isti doprinos moj, Vojin i Dražin. Svaki je uneo neki svoj doprinos. Sviđalo se to kome nešto više ili manje, to je nebitno. Bitno je da to kao celina imalo jednu finu, lepu, dobru energiju i da je služilo mnogima, tome čemu i tebi služilo, ne mogu da gledam vesti, daj da im šta je bitno, a s čim mogu malo i da se katarzično pomirim, kroz ove ludake da im šta će oni, kako će oni to da prokomentarišu. Ja sam imao taj jedan moment, baš mislim sa Vojom kad sam pričao ovaj, na temu Pljiža, da je on mene mnogo podsjetio u nekim momentima na ono što su svojevremeno radili Dragan Ilić i Moki TV Manijak. TV Manijac su za mene kultna stvar koju malte ne niko ne zna da je postojala. Jer je bila davno, bila na početku 92. Yes. Kao televizije, išla je u nekom čudnom formatu. Odlično, ali ko braća blues, meni su oni izgledali ko braća blues, tako su se oblačili. Apsolutno. Je li bilo najteže napisati priču za Laku noć? Jeste, zato što mi je bilo potreban ceo dan, utorak ceo sam koristio za to, to je porađanje bilo. Zašto? Zato što znaš da imaš rok, a oni moji problemi s rokovima večiti i celog života bežim od obaveze da nešto radim pod rokom, pod obavezom i onda se uvališ, sam sebe uvališ, pristaneš, jel, na to da to radiš i tako radiš sledeće 3 godine. Šta mogu prijatelj? Šta mogu prijatelj? Dakle, priča mi je bila problem dok ne nabodem tezu. Kad nađem tezu za priču, priča izađe sama. Ali naći tezu za svaku nedelju da ima težinu i da je prava i da naiđe na taj kako da kažem odgovor od onih kojima je upućena, a to su ljudi koji to gledaju, koji žele zbog toga to da gledaju zbog stava naših stavova, u ovom slučaju mog, jel? Je nešto što je porođajna muka bukvalno bila, jer ja tek kad završim priču, tek onda ulazim u ostatak emisije. Znači, tu sam rešio 3 minuta. Šta ćemo radimo ostatak? Aj, dolazi sreda, dan kada mi i snimamo emisiju uveče. Znači, mi utorak uveče, Voje i ja se čujemo, neretko u poslednje vreme smo zajedno birali song koji će da bude, na početku sam ja birao, a posle bio sam jednostavno preumoran i zajedno smo birali song, pa smo vrlo često zajedno i pisali, baš sinhrono, pošto nas dvojica to kao tandem znamo da radimo, ovaj, nepotrebno se viđamo Zoomom, napišemo zajedno song, sutra ga malo iščekiramo ujutru, da vidimo da je to, i sutra se svako bavi svojim komentarima, ja plus pravim i jedan skeč, nekad ga radimo zajedno, kad je skeč u pitanju, ali kad je imitacija, uvek radim sam, zato što on ne sme da zna, da bi se smejao iskreno, on ne sme da zna koja je imitacija i šta je imitacija. Tako da je to jedna stresna sreda, posle stresnog utorka ide stresna sreda, sa sve snimanjem uveče koje počinje oko 9 sati i traje do ponoći, i ranim jutarnjim ustajanjem da pogledaš rough cut, koji je prvi montažer. Imamo 2 montažera. Prvi montažer u toku noći uradio grubu verziju od čišćenja onih viškova i pravljenja emisije koja traje otprilike 55-60 minuta ili kraće, što je vreme proticalo, to je sve bila kraće, smo sve bili kompaktniji, sve smo bili tačniji i sve je bilo teže izbacivati stvari.
I onda ja idem na montažu od 10 ujutru sa Anom, montažerkom, to je ta druga fina montaža, gde do 3-4 popodne treba da završim celu emisiju, da obradimo i onaj song koji je snimljen, da, ako ima efekta, a bilo je često i postprodukcijskih intervencija, znaš i sam da je bilo postprodukcije, bilo je green screena, bilo je dodavanja efekata, magla svuda, magla oko nas, morali smo maglu da stavimo preko songa, to deluje jednostavno, to uopšte nije jednostavno. Treba nađeš u 4K maglu prvo, pa da je primeniš, pa ovo, pa to kompjuter da izrendera, to sve traje. To je vreme, a ja nemam baš mnogo vremena, jer ja treba oko 3-4 to da završim, pa da pošaljem na mreže ovamo, Biljani koja nam radi mreže, da to ode kao najava, pa da se izrendera sve zajedno, pa da ja odem, među vremenu odem do firme, napravim jedan break mentalni, pa u firmi mi stigne verzija koju pogledam pre nego što ode, sa odmakom malim, da vidim da li sve u redu, tehnički, i da li nešto slučajno nismo ispustili u onom grdnom ludilu tog dana, i onda uveče ide, to veče ide, četvrtak uveče. Dakle, tri paklena dana, još ako u njega ubacimo i njihovu pripremu, gde su više Voja i Draža učestvovali u ponedeljak da prikupe, i Boris Husović, koji nam je bio čovjek koji je prikupljao te vesti i pakovo ih u montažni, onaj deo montažnih priloga koje on je to radio, Dragana Marković, ovaj Kautski čitala. Jedan tim ozbiljan, koji nije samo nas trojica, naravno, nego jedan ozbiljan produkcijski i novinarski tim koji je to, sigurno jedno, ako računamo i ljude za kamerama, a moramo da ih računamo jer oni su nas pratili, između 20 i 25 ljudi je znalo da bude tu uključeno u svaku od tih emisija, a ti vidiš trojicu koji se kao opušteno zezaju. I naravno, kada dodaš tako 13 nedelja prolećne sezone, 13 nedelja jesenje sezone, pa pauza i letnja i zimska, i tako u tri i po godine, onda to dovede do jednog zasićenja, pre svega mog, ja sam njima rekao, njima dvojici još u maju, rekao, ljudi, negde na pola sedme sezone, ja sam rekao, ljudi, završili smo upravo snimanje to veče, onako umorni, rekao, ja bi najradije preskočio jesenju sezonu. Malo sam ih zatekao tu, rekao, osjećam jednu, prvi put sam ovo osetio, rekao, evo za tri godine, prvi put sam osetio jedan umor zbog istosti, zbog ovih likova koje više me ne inspirišu da ih ponavljam stalno iz nedelje u nedelju. Možda bi me inspirisali iz meseca u mesec, ali ne iz nedelje u nedelju. Nameću mi se kao obaveza, nema proširenja tog dijapazona likova, isti ljudi na isti način, samo ih recikliraš. Drugo, rekao, songovi nam se troše ozbiljno, nemoš više da nismo birali pesme koje su domaće proizvodnje, domaćih autora, izbjegavali smo, nije bilo stranih, i ono kad je bilo, odmah na YouTube ide copyright claim, jer ne smeš to da stavljaš tamo, i ono sam izbjegavao, onda sam stavljao samo domaće, starogradske, narodne i zabavne, ok, sa sve naravno potpisanim autorima, sve to u redu. Parodija, inače po zakonu o autorskom pravu, ti kad nešto parodiraš ili u satirične parodija i satira, kad se koristi tuđe, ne treba ti saglasnost, jer nijedan autor ti ne bi dao saglasnost, se zezaš sa njihovim, zato i ne treba, po zakonu nije potrebna saglasnost, ali to je mnogo lakše onda uraditi na domaćem terenu, gde ti ljudi koji su autori tih pesama, između ostalog, možda i gledaju taj pliž i uživaju u tome, kao što se na kraju pokazalo da je tako. I kad se sve to sabere, rekao, ovako ja ne bih da nastavimo, ili da menjamo termin, pa da ovo radimo dvonedeljno, a po mogućstvu najbolje mesečno, što znam da televizija ne prepoznaje kao termin, dvonedeljnost, to ne postoji na televiziji, mesečno da, CNN čak ima mesečne emisije na svom repertoaru. U to sve zajedno je onda upala priča promena programske šeme na Novo Jes, pa su nam rekli, kada smo mi već rekli da ne bismo nastavljali ovako kako jeste, bez promene uslova, termina i tako dalje, oni su rekli, sad imamo problem što na Novo Jes i onako ne može, jer se prva četiri dana nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak prazne za serije, vikend je već popunjen, jedino pređite na N1. I mi smo se još jednom našli, seli, dogovorili, rekli, ako je već ovako, ako je već tako i drastična promena i sve to,
ajde onda da mi ipak ostanemo pri svojoj odluci i onom mom gut osjećaju da mi preskočimo. Pa sad, da li ćemo preskočiti sezonu ili što je mnogo izvesnije ili ćemo jednostavno staviti tačku na serijal i reći ok, sve smo rekli što smo zaista želeli da kažemo u ovih 85 emisija. Ne postoji ništa što nismo dodirnuli, što nismo želeli da kažemo. Opet sam iskoristio, kad je reč o meni, ako mene pitaš, nekoliko svojih talenata, i za kolumnu, i za pevanje, i za imitaciju, i za glumu, i za pisanje komentara, i za montažu, pošto sam i solidan montažer. Kad kažem montažer, ne u tehničkom smislu, montažerka je bila tu, pored mene, Ana, ali si postao u stvari naknadni reditelj, jer reditelj je taj koji u montaži rešava stvari šta će ići gde. Ja sam u stvari režirao tu emisiju na stranu što sam se bavio postprodukcijom. Tako da, kad sve to sabereš, nadam se da ti je jasnije kakav to stres pravi produženi, a ja ti nisam baš nešto čovek koji rado beži u stres. Ja sam mnogo više hedonista. Dokle god je to meni proizvodilo više zadovoljstva i ispunjenosti nego osjećaja zasićenosti i stresa, ja sam bio za to da to radimo. Čim sam osetio da se ta granica, odnosno ti nivoji menjaju, ja sam odmah alarm uključio i zadovoljan sam tom odlukom. Ali evo ekskluzivne informacije za tebe. Uradit ćemo novogodišnji plijež. Novogodišnje plijižne nađenje. To smo pre neki dan dogovorili i bit će na N1. I ovo zaista niko ne zna, sem tebe. I dovoljno rano će se, dakle, znati. Biće jedna emisija koja će biti, po mom mišljenju, da zatvori ciklus ceo. Mi nismo rekli ljudima doviđenja, možda će ovo biti prilika da u okviru jedne lepe one-off jednokratne emisije se ljudima zahvalimo i na tome što su nas i gledali i slušali. Vidjet ćemo, možda to bude tema priče za laku noć, otko znam. Dosta si tih nekih interesantnih stvari radi u tom novogodišnjem terminu. Kroz vreme. Da. Kada smo saznali svi negde da pljiže više neće biti, barem u nekom bliskom narednom periodu, saznali smo isto tako da ti radiš na jednom drugom projektu, ispostavit će se dosta drugačijem, ali vrlo interesantnom, ali prvi put kada sam čuo Kljun, u mojoj glavi je bilo, dobro, to je sad isto pliš, samo nije sa njima još dvojicom, nego neka druga trojica, jer Kovačević, Ljubičić, Unković i Ninković. Međutim, ispostavilo se da je u pitanju nešto potpuno drugačije. Verujem da su mnogi ljudi gledali seriju, oni koji nisu. U pitanju je serija koja ni po kom kriterijumu ne deluje kao da je naša serija. Ni estetski, ni što se tiče priče, ni što se tiče likova. Ok, likovi jesu smešteni ovde, ali sve to zajedno, baš kad smo se i čuli, kad smo komentarisali, moj neki utisak koji me sve vreme vozio je ovo je jedna dobra skandinavska serija smeštena u Srbiju. I ono što mi isto bilo fascinantno, što su zapravo većina likova koji se pojavljaju u seriji, odnosno većina glumaca koji se pojavljaju u seriji, nisu poznati glumci. Neki od njih imaju neke uloge, sad ja ne pratim dovoljno, ali nisu. Onaj prvi je šalon glumaca koji sve glumi u Srbiji. Tu si ti kao prepoznatljiv lik. Ostali nisu na tom nivou prepoznatljivi, ali su fantastični u tome što rade. E sad, ti tu igraš nekog oficira državne bezbednosti, ako ja to mogu dobro da procenim. Eufemistički rečeno. Da. Ali kako je izgledalo raditi otkud uopšte ta priča i kao kad si prvi put došao u kontakt sa tim, kako ti je delovalo? Je li ti delovalo da će to da ispadne ovako? Wow, slobodno. Pa mene su pozvali me Biljana Prvanović iz Delirium Filmsa, ona i Srđan Dragović, imaju 30 godina tu kuću i oni stoje iza svega od Mi nismo anđeli preko Lepa sela, Rane i tako dalje, znamo šta je radio Srđan sve, Biljana je drugi čovjek, a prvi čovjek produkcije u toj firmi i rekla mi da
su ovo dvoje reditelja, Uroš Tomić i Jelena Gavrilović, u stvari došli na ideju da mene pitaju da budem ta uloga tog DB-oca i da ako sam ja zainteresovan, da bi oni voleli da popričaju sa mnom. Pa rekao, daj da vidimo šta je. Ajde da vidimo šta je. Oni su mi samo poslali taj jedan link serije Grupa, koji su radili prethodno za RTS i to se meni dopalo vrlo. I tu nema mnogo poznatih lica. Cimo već Vojina Četkovića koji glumi neku sporednu ulogu tu. Tu je on, ali ne dominira ni na koji način. Niti je zamišljeno da dominira, prosto uloga mu nije takva. A ovo napred su te neki ljudi koje nikad video nisam, ali mi to prija. Jako mi se dopalo u toj seriji, što ne prepoznajem nikoga i uveravaju me da su zaista to ti likovi. Odlazim na sastanak i sa Urošom Jelenom, nije bilo klasično castinga, nisu mi ništa molili da nešto izvedem iz toga. Jednostavno sam seo preko puta, popričali smo, njih dvoje su počeli se smejulje i rekli, pa to je to, na keca, odmah. To je taj lik. To je taj neki, kako su oni formulisali, kao ima tog šarma, mistike, sa osmehom, ali ne znaš šta ti misli. Mutan, ne znaš je li crn, je li beo, može da te izmanipuliše i tako dalje. Rekao, nisam ni znao da tako delujem ljudima. Ali svaki put nešto naučiš. Tu smo se, dakle, pronašli odmah. I ja s njima i oni sa mnom, očigledno. Poslali su mi scenario. To je bila neka 18. ruka. Na kraju smo radili 25. ruku, samo ti kažem. Šta je preostala 3 meseca se desilo. Dakle, to je normalan proces da scenario doživi toliko promena, jer prosto svaka ozbiljna priča mora da se piše jedno određeno vreme, kritičnu količinu vremena, koliko je to vremena ili koliko ruku, sve jedno, ali svakako se ne radi iz druge ili treće ruke nešto, sigurno. To je živa stvar i ona se menja. Pripreme apsolutno nikakve nisam imao za to. Ja kad sam pročitao scenario, ja sam shvatio da je to dobra podela. Prosto ja to mogu da odradim, nema tu nikakve tajne. Ja sam se zavitlavao posle i pričao da sam ove 6 meseci proveo u DB-u na pripremama, hapšenju, bacanju suzavaca, zavrtanju ruku i ostalo i da sam prošao tu gimnastiku. A istina je u stvari da kad ti nešto legne i kad osetiš šta je, nisam imao ni neka pitanja za njih kao reditelje. Tipa, je li, a šta mislite da ovo ono... I kad je bilo nekih indikacija s njihove strane ili pitanja s mojih strane, bilo su vrlo konkretna vezana za da li reći ovu rečenicu ovako ili onako. Ništa više od toga. Hoću da kažem, kad je podela dobra, kada casting je čudo, znaš, to je 60, neki kažu i 70% uloge prava osoba za pravu ulogu, onda je to dobro. Na njima je hrabrost bila da nekoga ko je pre svega pojam zasmejavanja, zezanja, imitacije, humora, pa dobro, satire, svega sem ne pandura manipulanta ozbiljnog, koji odlučuje i o životima ljudi. Dakle, jedan ne baš simpatičan lik, nije ni potpuno antipatičan, ali nije ni u čemu ni simpatičan. Vidiš da je manipulant. Bude vrlo simpatičan dok nekog trenutka dok ne krene da se ledi krv u žilu. E, na kraju, da. Na kraju se vidi i onda nekima proizvede možda i razočarenje i tako dalje. Jer čudo je jedno kako ljudi mogu da učitaju ulogu pa da proglase i čoveka da ga ne vole zbog uloge. Znaš, dešavalo se to glumcima u životu, zato baš ti velike glumce koji nisu želeli da glume negativce. Neće da glumi kad je mnogo jak negativac, neće, zato što će mu odrediti budućnost sledećih nekoliko godina možda. Nešto ako ga dobro odigra. Autentično. Jeste. Tako da ja, eto, bez kostima, bez šminke, bez maske, ovakav, što se kaže, bez ikakvih intervencija sam uradio. Tu je bio jedan mali zez što je trebalo da radim i onog Dušana iz 90-ih. Pa sam ja rekao, čekajte ljudi, nemojte da pravimo od mene 25 godina mlađeg čoveka, to je nemoguće. Je to 5 godina mlađeg, od 25. Aman. Da vam pokažem slike kako sam izgledao pre 25 godine, uplašit ćete se. Vidjet ćete da nije, gde je onaj čovek.
Dakle, rekao, nije realno, daj nađite drugog glumca. Međutim, oni su bili za to, makar mene, da me ostare u ovoj osnovnoj savremenoj verziji, da bi bio 25. Pa rekao, čekaj, onda ću da imam 85 godina, bre, čoveče, šta ti je, to tek nije ubedljivo. Napravit ćemo mene, šta će on u DB-u u 85. Mislim. I uspeo sam da ih ubedim, da izdejstvujem, da znam da su nerado to uradili, ali gledajući onog Irishmana i vidjeći da nisu ni Pacina, ni De Nira uspeli, ni Pešija da podmlade CGI-em dovoljno da izgleda ubedljivo, nego je to najslabiji deo tog filma, sve ostalo je super. Rekao, nemojmo se truditi da biće, odneće pažnju sa važne stvari, a ta osma emisija, inače, ta osma epizoda inače ključna bila i koliko god ja voleo da se nađem u njoj, to jer je ona jako važna, ona raspetljava celu priču, toliko sam im rekao, dajte zbog epizode, pustiti mene, zbog epizode dajte da to bude neki drugi Dušan koji nije izgledao, koji je da izgledao slično, ali nije to taj u krajnjoj liniji. I nije to najvažnije. U toj epizodi se mnogo važne stvari dešavaju sa njenim ocem, ove male i tako dalje, i tako dalje. Tako da, kad smo to završili, kad smo uskladili termine sa mojim nadolazećim pljižom, pošto je to se pokazalo kao potencijalni problem, ali oni su se zaista potrudili, izvršna produkcija, da to sredi, onda ostalo je bilo samo da to snimimo, dakle, to je bilo pesmica snimiti, to nije bio nikakav meni napor. A trenutak nakon što je završeno snimanje, to su uvek ili proslavi adekvatno i sve to, ali sad od toga treba da nastane proizvod. Treba onda da ide ono što, da, onda ide ono što mnogi reditelji smatraju u stvari početkom kreativnog procesa. Stanley Kubrick je recimo smatrao da su ovi prljavi poslovi sa glumcima i ostali završeni i da idem da pravim film i odlazi u montažnu sobu. Za njega je tad počinjalo pravljenje filma i on je donekle u pravu. Onaj kako da kažem, deo procesa sa gomilom ljudi je iza njega, ostaje on i montažer. Ovde su ostali oni, naravno, montaži su se koristili svim mogućim sredstvima, pa i tim što ti kažeš da ne liči na domaću seriju. Ja mislim da je ta serija, bez obzira što ona nije nikakav zaista spektakl, za mnogima su i nije čak ni dopala, ali ima svoju veoma bitnu jednu vrednu crtu, što je drugačija, hrabra je i univerzalna je. Priča univerzalnu priču i priča univerzalnim jezikom koji razumeju očigledno i napolju. Zato je i dobila nagradu publike u Kanu i zato će se prodati sigurno po drugim zemljama jer je razumljiva, a sasvim dovoljno paranormalna. Meni je mnogo drago što je jedan značajan deo priče izmešten iz Beograda. To je isto interesantno. Meni je to bilo vrlo zanimljivo. I što u suštini možeš bez ikakvih problema da je smestiš u bilo koju drugu zemlju. Tako je. Osim što i estetski ispunjava sve kriterijume koje treba da bi se negde prikazivalo, da li je to Poljska, da li je to Nemačka, da li je to Austrija, Češka, nema neke Danska, nema neke razlike. Ok, nije na jeziku, ali mislim, tolike dobre serije se titluju ili sinhronizuju i to ne bi trebalo da predstavlja. Meni je važno bilo da je utisak o seriji bio, to sam načulio uši da čujem, ne bi mi prijalo da čujem rečenicu, ti si dobar, ali nije dobra serija. To mi ništa ne znači. Biti dobar u celini, u jednoj celini koja je dobra, to da. Biti dobar u nečemu što inače nije dobro, to mi ništa ne znači, to još trčiš. Mislim da je sve dosta dobro u toj seriji. Druga stvar, da li se svima sviđa? To ne ulazim u to. Ali da je to solidno urađeno, da je to pametno, sa puno truda urađeno. Što se mene lično tiče, bitno mi je bilo da ničim ne asociram na Mićka na koga ste navikli. I mislim da sam u tome uspeo. Dodatno je važno što sam to uradio bez kostima, šminke, brkova i perike. Razumeš? To mi je samo razlog više da verujem u to da gluma dolazi iznutra i da je imaš ili nemaš i koliko je važna podela. Za sam kraj, pošto sam te iscedio ovde već junački, šta dalje? Šta dalje?
Pa ja ostajem u onom svom okruženju. Ja volim da se bavim tim mojim reklamama i neću prestati tim da se bavim, verovatno nikad, dokle god bude bilo onih koji dolaze po to, po taj duh koji kroz tu kratku, malu pseudo-umetničku formu, pošto ja volim da je tako posmatram, ne samo kao oglašavanje, nego kao neku malu mini-umetnost. Ja tako želim, druga stvar, da li je drugi tako doživljavi. Dokle god budu dolazili po to, to mi pomaže da vežbam mozak na dnevnoj osnovi, da izlazim iz kategorije u kategoriju, da nisam zarobljen u jednoj estetici i u jednom fazonu, prosto, nego da idemo iz radija u televiziju, u mreže, da komuniciram tuđim proizvodom, tuđim uslugama, ali svojim porukama, svojim viđenjem tuđih proizvoda, njihovog truda, rada i investicija. Van toga, trenutno, evo, još mala jedna, recimo, ekskluzivnost, ja pravim jedan studio, nazvao sam ga Soba, mislim, nazvao sam ga Soba, jeste soba, manja je nego ova tvoja, iako se na poslednjem ekranu ova tvoja čini malom, zato što je crna, takva će biti i ova moja, i trenutno sam u fazi opremanja toga. Traži jednu malu predpriču. U mene je 90. godina, kad smo u Sačiju bili sestrinska agencija Kontinentalna, Sakan, koji je bio jedan ozbiljan kreativac i vizionar čovjek, volao sam s njim da pričam i da razmenjam iskustva, razvoj, kaže, ti si pravi renesansni čovjek. Kaže, to sve što ti imaš, to i lepo što koristiš te stvari, još više to treba da koristiš, da pokažeš ljudima, nema takvih puno tih Leonardo da Vinci, Michelangelo i tako dalje, to su, rekao, nabosi tvojicu, od kojih mi je jedan onako životni, da tako kažem, skoro idol, mislim na Michelangela, i to, baš zato što se čovjek bavio, na vrhunski način se bavio stvarima koje su deo njega, pa je dok je oslikavao Sistinsku kapelu, ludeo što ne može da ide da vaja, da skulpture pravi. To je božanstveno prikazano u filmu Gagonija i Ekstaze i tako dalje. Elem, i onda sam rekao Sakanu, rekao, pa da, ja bi volio da se predstavim kao Michelangelo. Pa se on smejao, jer mu je to bilo simpatično, rekao, to je taj renesansni čovjek. I dugo sam se zezao interno sa tim nadimkom, odnosno oni moji prijatelji, neki su me zvali, jedna moja drugarica me i dan danas zove Michelangelo godinama, baš zato što se bavim različitim stvarima i postižem ponešto u svakoj od tih stvari vredno pažnje, eto, bar tako da kažemo. I onda sam taj studio u kome hoću da radim razne stvari i hoću da koristim te svoje razne talente ponovo, kao što sam i koristio vamo u Pljižu ili na predstavu i tako dalje, hoću da probam da to zabeležim u toj sobi, u toj Michelangelovoj sobi, ili kako sam je nazvao, La Camera di Michelangelo. Volim malo da mu dam po italijanskom. I to će biti, planiram da to bude jedna mala kreativna radionica u kojoj ću pokušati, bez obaveze roka, termina, dana, kad će to izaći, a izaći na YouTube-u, na mom YouTube kanalu, jer to je platforma koja se lepo sagradila za ovih nekoliko godina, zahvaljujući ponajviše Pljižu i tih 140 nešto hiljada ovih pratilaca, koji me non stop zovu i pitaju, daj, pa daj nešto, daj te Pljiž na YouTube-u, daj ti Mičko, ajde nešto, evo imate ovde platformu, mi bi to ovde, i onako to ovde gledamo. Sve to zajedno me nateralo da razmišljam o ovome i da ponudim nekoliko, više od nekoliko različitih aspekata šta ja tu mogu sve da radim. Šta sve mogu, to ću tek da vidim. Imam sigurno jedno desetak već ideja kako može taj prostor da se iskoristi za različite sadržaje i onakve kakve ste videli u Pljižu, znači ono tipa komentar, imitacija, skeč, možda svojom, sednem u ovom
tam, ja bih ga nazvao anti-podcast varijanti, gde znači nije ovako iskren i otvoren, nego su smišljeni, skriptovani razgovori, intervjui i sigurno će mi Voja tu pomoći u tom aspektu, ali van toga će sigurno biti još nekih niz, ja ih imam, ali ne želim sad da ih odajem, niz rubrika takozvanih koje će davati tu širinu, Mičkelanđelovsku širinu, je li tako, i omogućiti da ljudi na YouTube-u recimo to vide i dožive kroz te moje različita moja interesovanja i načine na koji mogu nešto. Između ostalog, hoću tu da, recimo, napravit ću jednu rubriku gde ću da objašnjavam kako nastaju reklame, kako su nastajale te reklame sa sve puštanjem tih mojih radio reklama, pesmica recimo, jer shvatam se kako mnogim ljudima pričam to i vidim da su reakcije iste i rekao, što ne bi to napravio, pobogu, pa ja bi za radio reklamu mogao da napišem knjigu, jer imam najviše možda prava od svih da napišem knjigu o radio reklami. A opet, što bi pisao knjigu ako to mogu da iskoristim ovako, platformu, pa da to ispričam ljudima uživo. Možemo to posle bacimo u knjigu. I tako imam još neke ideje šta sve tu može da bude, ali to mi otvara jedno široko polje da bez obaveze nedeljnog udarnog roka i termina za puštanje i tako dalje, dam ljudima kad nešto naiđe, kad imam nešto, da to snimim, sredim, napakujem i izbacim. Mičko, hvala ti. Hvala ti za sve, hvala ti za ovaj razgovor, hvala ti za Cipiripi. No, mnogo ti hvala za Cipiripi. Hvala vama što ste nas slušali i gledali, kao i do sad sve svoje komentare, predloge, sugestije ostavite na sa to predviđenim mestima na YouTube-u. Bilo je veliko zadovoljstvo. Zaista. Hvala i tebi, ja sam doživao još jednu mini ili maksi, boga mi već, katarzu, puštajući sve ovo još jednom i sebe. Hvala vam, vidimo se ponovo sledeće nedelje.